Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, moje ime je Vladimir Zlatanović. Naš današnji gost je kapetan Dragan. Kapetane, dobar dan i dobro nam došli. Pomaže Bog, Vladimir. Bog vam pomoga. Recite mi, da li se može povući neka paralela između ukrajinsko-ruskog rata i rata na ovim prostorima našim? Apsolutno, apsolutno. Ne da se može povući paralela, nego to je jedan isti rat koji je započeo na Maksimiru 90. godine. I započeo je tako što su fašistički ekstremisti kao grupa navijača Dinama na Maksimiru započeli ovaj rat. Njima su se pridružili deklarisane ustaše, ustaše iz inostranstva. Zatim Zapad je počeo da šalje plaćenike tamo. I tako je počeo rat. Imali ste fašističke ekstremiste, ustaše, strane plaćenike. To je isto što ste imali i u Ukrajini. Rat. Ovaj sukup je započet isto tako sa navijačima Dinama u Kijevu. Sjetite se kad su igrali protiv Grčke i vikali ubi, ubi Srbina. Mislite, ko je to nacizam? Da ubije Srbina. Ne da ubiju nekog četnika, ne da ubiju nekog kapetanovog. Ne, Srbina. Dovoljno je da si Srbin da te ubiju. To je te isti rat. Zašto bi oni vikali ubi Srbina ako nisu u ratu sa Srbima? Samo mi ne želimo da to vidimo kao rat. Evo još nekih, ovo su jaki argumenti. Takozvani rat koji, rat koji dan danas traje, koji se nikada nije završio, zvanično je završen 95. godine, tako. Ali od 95. godine do današnjeg dana, više od 3000 Srbina, više od 3000 Srba je zarobljeno. Samo zato što su učestvovali u ratu. Šta je rat? Za te ljude sigurno nije završen. Za članova njihovih porodica sigurno nije završen. Za najveći broj tih zarobljenih Srba ne postoje nikakvi proverljivi dokaz. Ti dokazi su obično časna hrvatska reč, dokazanih lažova. Pa i u mom slučaju vi ste imali nekog Velibora Bračića koga ja u životu nisam video, koji tvrdi da sam mu ja palio šamar. Pa kogod me zna, reći će vam da bi ja radije streljao nekog nego što bi mu palio šamar. Vojnika bi sigurno pre streljao nego što bi mu palio šamar. Ja to ne radim. Niti psujem vojnika, niti ga ponižavam, niti mu lupam šamar. Eto, ja to nikad nisam uradio. Međutim, dovoljno je bila reč Velibora Bračića koji je rekao: kapetan Dragan mi je opalio šamar. Naravno, za taj šamar ne postoji ni jedan jedini dokaz, čak ni među njegovim saborcima. Pa nije on bio borac. To se dogodilo još pre nego što je počeo rat. Znači, zvanično rat je počeo kasnije od toga. Nego zatvornici koji su bili s njime, niko od njih nije to potvrdio, ali njegova reč tog dokazanog lažova, kada kažem dokazanog lažova, 12 puta smo mi njega uhvatili u laži tokom suđenja. Ali sudi to nije bilo bitno, on je njega prihvatio kao verodostojnog svedoka. Jer je i sam sudija zločinac, i sam sudija je nacista. I to je lakrdija bila od suda. Ako se to meni dogodilo, zamislite šta se dešava ovih 3000 bezimenih Srba. Kakvu su oni pravdu u Hrvatskoj dobi. Tako da, taj rat traje i dalje. Jedna stvar koju sam ja primetio, a to je da
predsednik Putin, evo, dve godine ja pratim svaku njegovu izgovorenu reč. Još nijednom ga nisam uhvatio da laže, još nijednom ga nisam uhvatio da preteruje, niti da blefira. Ja sam to više puta rekao, gotovo u svakom mom intervju da je to tema bila, ja sam to potencijirao tako da nije to sada izmišljeno, nakon što je on javno rekao to nije blef. Razumete, ja stvarno govorim to duže vremena. I nešto što je on rekao, to je bilo, nas cilj je denacifikacija Ukrajine. Pa ja mislim da ta denacifikacija mora da se proširi na planeti. Nema nikakve sumnje da je Evropska unija, da je Evropa, možda nije ispravno da kažem baš cela Evropa, ali Evropska unija kao organizacija je nacistička država. Nacistička tvorevina, pardon. Ja ne znam, ako vi protiv jednog naroda, evo, zabranjen je ulazak nekom što je rođen kao Rus u Evropsku uniju. A to nije nacizam. Zabranjeno je bolesnim Rusima da se leče tamo. To nije zabranjen Čajkovski, zabranjen... Imaju sankcije prema ruskom baletu. To ni Hitler nije radio. Pa Hitler, Goebbels to nije radio. Goebbels i Hitler su mala deca za ove današnje naciste. To je nama teško da shvatimo. Ja sam bio u jednoj emisiji sa nacionalnom frekvencijom kad sam rekao, ljudi, pa ovo je Goebbelsova propaganda, skoči voditelj na mene, nemojte tako, molim vas, nemojte tako. Mislim, to je, ljudi moji, pa Goebbels je malo dete u odnosu na Hitlera i na naciste iz 40-ih. Tako da, kada kažete paralela, nije paralela, to je isti rat, potpuno isti rat koji je započeo 90-ih, koji traje i dan danas i nešto se malo proširio i na Ukrajinu. Verujem da je tada bio rat između antinacista i nacista i da je danas to rat između antinacista i nacista. Rusi su na sebe preuzeli najveći teret danas, kao što su Srbi preuzeli taj najveći teret 90. godine. Tu je ta paralela. Ja nisam rusofil, da se razumem. Ja sam odgojen na zapadu, položio sam zakletvu kraljici Elizabeti. Časno, odano i verno sam služio kraljicu Elizabetu sve vreme dok sam nosio uniformu. To je bila moja dužnost. Ja ozbiljno shvatam moje zakletve. I bio sam joj odan, bar onoliko koliko sam odan Srbiji danas. Jer nisam verovao da su te dve moje ljubavi u koliziji. Međutim, promenula se vremena. Bojim se da je Zapad posrnuo. Da sve ono što mi nismo voleli kod Rusa nekih 50-ih, 60-ih godina prošlog veka, i 70-ih, to su preuzeli na Zapadu i ponašaju se kao tada Sovjetski savez. Kontrola medija, hapšenje novinara, pogledajte Julian Assange, da se ne treba tići dalje, taj nacistički odnos prema određenim narodima, kao što je bio prema nama, pa danas prema Rusima, ko zna protiv koga će biti sutra, ako bi, ne daj Bože, oni ostali na snazi. Međutim, ja verujem da je rat na prostoru bivše Jugoslavije, da banalizujem to malo, bila jedna vojna vežba za ovo što se danas dešava sa Rusijom. I isto kao što su rasparčali Jugoslaviju, Zapad pokušava danas da rasparča Rusiju. Samo za razliku od nas koji smo bili nespremni, mi koji smo verovali Zapadu, i bilo nas je puno koji smo verovali Zapadu, ja sam doživljavao Amerikance i Britance kao naše saveznike,
Nisam mogao, meni je teško bilo da... Sve dok nisu pale prve bombe na Srbiju. Ja sam još uvek verovao da je naše mesto na zapadu. Ja sam bio prvo zapadno orijentisan. Rusija je bila tada na kolenima, ako se sećate, 90-ih. Da. Tako da od nje nismo mogli da očekujemo neku veliku pomoć. A i naš tadašnji predsednik Milošević je usudio se da vodi internu politiku Rusije, pa je podržao onaj neuspeli puč komunista. Tako da sa Rusijom nismo imali, ne znam kakve, nismo mogli da očekujemo od njih mnogo. I sve do prve bombe, ja nisam verovao da će ikada Zapad baciti bombu na Srbiju. Preživeo sam to bombardovanje, bio sam u Beogradu. I... Sećam se ubistvo male Milice. Sećam se ubistvo vaših kolega na RTS-u. I Amerikanci su vrlo dobro znali da na RTS-u nije vojni objekat. Da tamo nema vojske, nego samo novinari. I nije im smetalo da ciljano gađaju RTS. Gađali su Pink, koji u ono vreme puštao narodnu muziku. I bukvalno Željko Mitrović je počeo da sa televizijom tako što je puštao narodnu muziku. Niti se bavio politikom, niti je bio jedan onako totalno izdvojeni karakter koji je pokušao da napravi svoju televiziju. I to su bombardovali. Moje kancelarije su tada bile na 13. spratu Beograđanke, ceo sprat je bio naš i mi smo imali veliki računarski centar tamo. To je bio prvi javni računarski centar i on je postavljen sa ciljem da se kompjuterizuje Srbije, ali u ono vreme kompjuteri su bili nedostižni za nas. Jako malo ljudi je imalo kontakt sa računarima. I u tom računarskom centru naše fundacije 16.000 Beograđana je prvi kontakt sa računarom upravo tamo imala. Jer nisu mogli da kupe svoj, mi smo imali tada najsavremenije računare i organizovali smo besplatne kurseve za studente, besplatan pristup internetu, ljudi nisu znali šta je internet. Mene zanima robotika, to je jedna od mojih pasija. Ja se sećam u Beograđanci kad sam ukucao reč robotik, ne reč, robot, da sam dobio 11, kako se zove, kako je... Pojmova ili kako? Pojmova koje su izašli, tada nije bio Google, bio Yahoo u ono vreme. 11 stranica mogu sam da pročitam nešto o robotima. Danas kada ukucate reč robot, dobit ćete 100 miliona i ako posle 2 minuta opet ukucate, dobit ćete još neki milion više. Tako da, to vam objasnimo kad smo mi počeli da radimo s tim, kako sam počeli. Zašto vam to pričam? Danas vojnik 21. veka je visoko obrazovani tehničar koji koristi visoku tehnologiju i vlada njom. I taj koji bolje vlada ima više šanse da preživi. Dobro, mislim da sam odgovorio na to vaše pitanje oko paralela. To je isti rat. I dalje traje. Nekom srećom, mi smo sada, kod nas vlada to zatišije. Mada ne baš, ali Ustaše i dan danas, Hrvati i dan danas zarobljavaju naše Srbe. Naš odnos, nažalost, prema tim srpskim zarobljenicima, našim herojima, koji nisu bili pobegulje, koji nisu bili izdajnici, koji se nisu spakovali pa otišli za Ameriku kao, na primjer, Zoran Ostojić, ovaj, koji se predstavlja tu kao, ne znam, neki političar, pojma, ne znam šta je, nego su ostali ovde da brane zemlju. Oni, ti heroji, a to je onaj koji uzme pušku i ostane da brani svoju zemlju, on je heroj po tom polju. Mi se jako loše prema njima odnosimo, i naša država, i naša vlada, i naš narod, pa i ti, prijatelji moji. Sveti se kada si zadnji put diskutovao
u kafiću o zarobljenim Srbima. Pogotovo onima čije imena ne znam. A, znam da ste pričali, verovatno, neka ste pomenuli kapetana Dragana dok je bio tamo, Milana Martića, Mrkšića, Mladića, ali šta je sa nekim Duškom Gačešom? Ne znamo ko je. Zaboravljen od svih. Ja često puta koristim Duška Gačeša. Mislim da je bitno da ja volim kada nešto kažem da to poduprem sa konkretnim dokazom. Ne želim da pričam opširno, kao strateg, nego kao taktičar. Duško Gačeša je probao 10 meseci, ne 13,5 godina kao ja, nego 10 meseci u ustaškom zatvoru. Imao je tu sreću da provede jedan mesec sa mnom u ćeliji. Pošto imamo dosta vremena kad smo u ćeliji, ja sam proučio svu njegovu dokumentaciju njegovih optužbi. Islađivao sam ga gore nego što bi to mogao da uradi ustaški islednik. Ja sam nakon par nedelje shvatio da ja pred sobom imam apsolutno nevinog čoveka koji veze nema ni sa kakvim zločinom, niti je sposoban da napravi neki zločin. Zamolio sam mog advokata da preuzme njegov slučaj bez para, jer on nije imao novaca. Za mene su obezbedili novac, tako da moj advokat je bio dobro plaćen da mene brani. I to sam mu natrljao na nos i rekao, prijatelju moj, od mene ste zaradili dosta para, ja te molim da preuzmeš ovaj slučaj, nema para. I on je to prihvatio i svaka mu čast. Ta advokat je inače Hrvat, samo da se razumemo, i više je uradio za Srbe po zatvorima nego i jedan Srbin. I to radi stvarno iz ubeđenja, njegovo ubeđenje da bez obzira na nacionalnost nevinog čoveka treba mu braniti. I svaka mu čast za to, ele. I oslobodio ga je svih optužbi. I Duško Gačeša je izašao kao slobodan čovek. Je li dobio neku odštetu? Sada se vodi odštetni zahtev. Ali kada je izašao kao slobodan čovek i prešao granicu Srbije, vratio se kući i zatekao je svoju staru majku, koja pere veš i sudove po komšiluku za hranu, ne za novac, nego za hranu. On nije imao nikakvog posla i u roku od nekih 10 dana završio je u Lazi Lazareviću. Dok mi pričamo ovde danas, Duško Gačeša je opet u Lazi Lazareviću, po 5. put izlazi i vraća se tamo. Sad ovaj odštetni zahtev prema Hrvatskoj, ja ne znam koliko će to da mu nadoknadi i da li to uopšte može i čak i delimično da nadoknadi patnje koje taj čovek prolazi dan danas. A mi to rešavamo tako što ćemo da ga stavimo u Lazu i kako stvari stoje, može se dogoditi da nikad ne izađe. To vam je otprilike, mi više vodimo računa u Srbiji ovde, o psima lutalicama, nego o našim srpskim herojima, po ustaškim kazamatima, i treba sve nas, mene je sramota. Nadam se i vas da je sramota. Nadam se da je čitavu naciju sramota, čitavu ovu generaciju, koja ne ume da to stavi čak ne na dnevni red. Nema nigde pitanje srpskih heroja po ustaškim zatvorima, zarobljenih u poslednjih 25 godina. Na ni jednom dnevnom redu ga nećete naći. Ni u narodu, ni u državi, nigde. A da ne govorim da ga nećete naći u prioritetu. Ja sam rešio da posvetim svoj život i sve što radim. I verujte mi, svako jutro kad se probudim, ja sebe upitam obavezno šta ja danas mogu da uradim za nekog Srbina u ustaškom zatvoru. Još nešto da kažem, ja neću stati iza nijednog kriminalca, niti iza jednog zločinca, može on biti 100 puta Srbin, da izbegne svoju pravednu kaznu. Ali za Srbina koji je tamo grehom rođenja, samo zato što je rođen kao Srbin,
Pa, daću sve što imam. Ne tražim to od vas, ali zahtevam da se bar povremeno setite tih ljudi. Sramote, ja sam gledao svojim očima kako ti Srbi skupljaju pikavce po ustaškom kazamatima tamo koje narkomani odbaca. Oni su ispod narkomana. I to je jedna velika mrlja na čitavu našu generaciju. Ali mislite da bi država trebala da brine? Ma mislim da bi prvo ti moram, prijatelje, nešto da uradiš. Pre nego što počnem da kritikuješ državu. Država je ništa drugo nego samo tvoja vola doma. Ja mislim da prvo ja moram da uradim. I ja radim. Imam pravo da te kritikujem, jer ti ne radiš ništa. Mislim da mi moramo prvo da uradim. Politika je kurva. Oprostite, na izrazu ne psuje. Ali jeste kurva, ali nema emocija. Osnovni zadatak političara je da dobije glasove. Pošto se ti ne zanimaš za to, ne utiče na tebe. I ni nosi ostalih 8 miliona Srba. To političare ne zanima. Političar je isto kao i ti, što nikada nisi pomenuo tu priču u kafiću na svojoj slavi, nisi se setio da odvojiš kutiju cigareta da pošaljemo nekom tamo koji skuplja pikavce. Tako ni političari. A kada bi ti uzao jednu kutiju cigareta, mesečno, da kažeš, kapetane, evo, računajte na mene, koliko košta kutija cigareta? 500 dinara. Ima to, nene, svakog meseca 500 dinara za jednu kutiju cigareta da nekom tamo našem srpskom heroju olakšamo jedan dan da ne mora da skuplja pikavce tamo, pa evo jedna kutija cigareta. I kada bi to 100.000 Srba uradilo, ja vam garantujem da bi političari stajali ispred moje kancelarije i čekali na red da uđu i da pitaju šta mogu da urade. Političari su ništa drugo nego tvoje ogledalo, brate moj. Shvatimo to. Nemojte da očekujemo. I uvek je najlakše. Ja uvek to čujem. A što to Milošević? Što to Vučić ne reši? Razumeš? Što ti to ne rešiš? I nemaš pravo da kritikuješ nekoga ako ti to nisi uradio. E, kad bi to uradili, ja vam garantujem, želite da pomognete tim ljudima, prvo od sebe počnite. Ja to radim, ne očekujem da niko radi toliko koliko ja radim za njih. Ne, ma radite 1% od toga, kažem, kutija cigareta, bilo šta. A daj da ovi političari shvate da vas to zanima. I jedino ćete tako dokazati, ne tako što ćete njih da kritikujete i da vrištite na njih što ništa ne rade, nego, ej, ja radim, šta si ti? Kao što ja radim to danas, sada. To je način. To je menjanje svesti nacije. Vidite, duže od 20 godina nakon okupacije Srbije posle 99. Ali mi smo bili okupirani, ljudi, nemojte da se lažemo. A bilo je zabranjeno promovisati patriotizam. A meni je novinarka Tanjuga rekla da je dobila direktnu naredbu od vrha države dok je Tadić bio na vrhu, da se ni slučajno ne koriste reč agresije na Jugoslaviju, već intervencije. Mislim, zamislite koliko je, do koje mere je ta nepravda bila prema. E, to je više od 20 godina mi smo imali potiskivanje patriotizma. Smišljeno potiskivanje. Srpski heroji su postali zločinci. Ja prihvatam da sam ja zločinac, jer ja mislim najgore zlo srpskim neprijateljima. Ja jesam zločinac za svakog srbomrsca i želim mu najveće zlo što mogu da mu nanesem. Nemam nikakvih milosti prema srbomrscima. Ali ti srbomrsci su 20 godina srpske heroje pretvarali u zločince. Tako da, to nam je malo prešlo i u naviku. Tako i dan danas, ja danas ipak verujem da ima mnogo više patriota u našem parlamentu i u našem državnom aparatu nego onih drugih. Ali još uvijek je to ostala neka navika. Ja još uvijek osjećam kako
Ne, nemoj tu temu, pa da, ajde da pustimo to, ne, nemoj, nemoj Ratko Mladiću, nemoj ovde, mislim, kažem, a ajde to da izbegnemo, znači, ajde pričamo o emigrantima, ajde pričamo o Evropskoj uniji, ajde pričamo o našem, znači, čekajte, ovo je tema, ljudi, ovo je ono što je toliko važno i dodiruje svakog Srbina. Da smo mi izgubili to poštovanje prema najzaslužnijim, prema ljudima koji su stvarno ostavili svoje živote, koji trunu danas dok mi pričamo ovde po ustaškim zatvorima samo zato što nisu bili kukavice, što nisu bili dezerteri, što nisu bili izdajnici. Ako oko toga mi ne možemo da se ujedinimo, pa onda Srbi ne mogu da se ujedine. Mi smo propali narod, mi smo propala nacija, ne zaslužujemo status naroda ako ne umemo da cenimo naše heroje. Mora da se probudimo to. Da. Vi ste takođe proveli 12 godina u Lepoglavi, u hrvatskom zatočeništvu. Pazite, vi ste novinar, nemojte tako da budete neinformisani. Ja sam proveo 13,5 godina. Tako da, to je godinu i po dana više. Da, 13,5 godina. I vi ste to shvatili kao vojnu misiju, jel ste svakog dana smišljali kako da im nekako... Pa istinu vam kažem, ja nisam verovao da ću živ izaći iz tog zatvora. Ja sam to prihvatio kao činjenicu i onda nisam imao šta da izgubim. I umjesto da prekratim sebi muke i da se obesim, sam rekao, čekaj, prima u meni još malo snagi, mogu još negde da im zadam neki udarac, negde da ih ogrebem, negde da na... I to mi je bilo predaljenje. Tako da sam svaki dan dok sam bio tamo, pored te pravne borbe koja se i dan danas vodi, ona nije završena, mi 22. novembra imamo predmet pred Komitetom Ujedinjenih nacija. To je naša tužba. I uspeli smo da dođemo, ovo je prvi slučaj da je uspeo da se, moj je prvi slučaj da je uspeo da se probije gore, da bude prihvaćen od Komiteta Ujedinjenih nacija protiv Australije i protiv Hrvatske. I očekujemo povoljne rezultate sa tog. I ja sam tako živao, bukvalno kad god sam imao šansa da im kažem da su oni zločinci, da su oni nacisti, da ih podsjetim na industrijske pogone za ubijanje dece ispod 14 godina, koje su samo Hrvati imali. Niko drugi na planeti nikada nije imao industrijske pogone za ubijanje dece ispod 14 godina. Samo Hrvati. I to najgori ti zločinci su bili sveštenici, predstavnici Boga, Brzica, one koje je zaklo 1300 Srba u jednoj noći za opkladu. Boži predstavnik, pa kakim vam se na tog vašeg Boga? Ako je to, ako je koga god, koji god Bog vas predstavlja, nije moj Bog. A kako su oni postupali prema vama? Su vas maltretirali? Ne, da vam kažem, ne bi bio fair da kažem drugačije. Ja, moj odnos zatvorenika u Lepoglavi, svih zatvorenika, bez izuzetaka, je bio izuzetno korektan. Nikad mi se niko nije od njih obratio sa ti. Uvek je bio, dok se nismo sprijateljili normalno ili bili slične godine ili tako nešto, ali nijedan stražar mi se nikada nije obratio sa ti, opet, osim ako smo se, ja stekao sam tamo nakon toliko godina, čovjek stekne i prijateljstva i da danas održavam ta prijateljstva i sa nekim stražarima i sa nekim osobljem, pa čak i sa nekim zatvorenicima, bar, ono, novogodišnja čestitka i tako dalje. Ali, sistem je taj nacistički sistem koji vlada tamo, to je bio moj neprijatelj. Ja nisam osetio niti neku mržnju prema meni, nisam osetio da mi je, i ne mogu da se požalim, dva put su mi spasili život, ali bukvalno. Zaboravite da je mene hrvatski stražar
na svoju odgovornost izveo iz zatvora. Bez da me veže, bez da mi, mislim, postoje stroga pravila kako se postupa sa kapetanom Draganom u Hrvatskoj. Halo, mislim, ne daj Bože da mu je pukla guma dok me vodi u bolnicu. Ne samo to, on je imao dovoljno godina i dovoljno kila da ja onako bolestan bi mogao da ga savladam bez problema. Znači, on je ispred sebe preuzeo jedan ogroman rizik, samo zato što je mislio da je to ispravno. I odveo me u bolnicu i ja sam bio na operacijalnom stolu u roku od 40 minuta od kad sam doživao udar. Srčani udar. Srčani udar, da. I samo zahvaljujući Marinu, tom hrabrom policajicu, ja nemam nikakve posljedice tog udara. Ugradili su mi jedan stent, mislim, koji mi ne smeta uopšte i ne znam da je tu. I ja nemam nikakve posljedice, nisam ni na kakvim terapijama zbog toga. Ja živim jedan normalan život, čak i zloupotrebljavam to svoje zdravlje. I ne osjećam svoje godine. I tako da nisu ostale nikakve posljedice, nije povređen deo srca ili tako nešto. Tako da, drugi put sam se otrovao, slučajno, ne, ja sam neki kikiriki koje datum istekao, nisam obratio pažnju na onome. I isto tako su me izvukli iz bolnica, odveli me direktno tamo na ispiranje i ono sve. Tako da i nikad nisam doživao niti ponižavanje, niti sam doživao omalovažavanje, niti sam doživao, mada sam sve to očekivao, a ne de Bože fizički napad ili tako nešto. Da vam kažem istinu, ja sam najviše neugodnosti imao sa nekim oficirima JNA. Neću da ih imenujem, ali glavni sukob je moj bio što moj stav je bio da im ništa ne priznaješ, da im ništa ne odgovaraš, da dok dobar deo, ma ne, svi oni, svo troje tih koji su bili sa mnom tada, su napravili dogovor, dobili umanjene kazne, čak i nisam siguran da su počinuli to što su priznali. Nego su im rekli, znam kako to funkcioniše, Vladane. Vidiš, ustaše vole da uhapse nevinog Srbina, za koga se zna da nije zločinac, kao što je Duško Gačeš. Primjer tebe, tako. Stave te u zatvor i stave ti etiketu ratni zločinac. Zamisli sebe da imaš ženu, nekoliko dece, ti si glava porodice, sklonili ste u zatvor, tvoja supruga odjednom, ostaje bez glave porodice. Deca ostaje bez glave porodice. Majčin instinkt je da se očuva ta porodica. Prvo što uradi, supruga se odrekne tebe. Jer ti ratni zločinac ima da bila supruga. Zatim uči decu da se odreknu tebe. A i ovi tvoji prijatelji, kao ovaj kamermen ovde s kime se družiš, verovatno, ne smije da ti pošalje 10 eura da kupi cigarete. Jer ako stavi svoje ime, možda si njega sutra da hapse. On zna da si nevin. Ne. A da bi opravdao svoj kukavičluk, ili to je kukavičluk, kada me sta znam šta je Vladan radio, možda je ipak tamo gde ima dima, ima i vatre. I to mu je opravdanje. Zašto ti ne šalje, zašto ti ne piše, zašto te ne obilazi. Pa i čak ni porodicu, jer kao, pusti, to su ona porodica onog ratnog zločinca. Ti dobiješ 20 godina na prvostepenom sudu, ti si demoralisan skroz, pišeš pismo Srpskoj ambasadi, Srpska ambasada ti odgovara, izvinite, vi niste državljani Srbije, obratite se Hrvatima za pomoć. Osjeća se iznevaren i od žene, i od dece, i od prijatelja, i od države. Uradio si najčastnije što si mogo, branio si ih sve, i ženu, i decu, i kuću, i porodicu, i prijatelja, i državu. I svi su te ostavili na cedilu. I od tebe počnemo da pravimo neprijatelje Srbije. Počinješ da mraziš i ženu, i decu, i Srbiju, i prijatelje, i tu ambasadu, i sve živo. I onda dođe operativac koji se predstavi kao advokat po službenoj dužnosti. Kaže, Vladane, dobio si 20 godina.
Žena ti se upravo prošle nedelje udala za branitelja da pokaže svoju lojalnost Hrvatskoj državi. Srbija neću da čuje za tebe. Ja sam pokušao tamo da razgovaram s njima, ma neće da slušaju uopšte, nemaju vremena za tebe. Oni nisu bili u ratu, njih to ne zanima. Gledaj, ajde priznaj nešto od toga. I mjesto 20 godina dobit ćeš 10. Već si 3,5 godine u zatvoru. Za 3-4 godine kvalifikuje se za puštanje na uslovnu slobodu, dobro vladanje, Bog da te vidi, ima šanse za život. Ali ako ostaneš dva se potvrdi 20 godina, ti će da izađeš odavde kao ornuli starac. Ako izađeš, ako preživiš. A ne samo to, nego onaj tvoj bre, kamermen tamo što ti nije teo da pošalje 10 eura džubra jedna. Kaže nešto protiv njega i dobit ćeš 5 godina. Ti kažeš mamu njegovu, pa ma šta treba daj. I potpije. I tako imamo Srbe svedoke. Zatim, ima i one koji kažu, ma jebite se, pardon, svintena na francuskom. Neću vam kažu, nije, neću vam reći ništa. I uzmu konop. Normalno u novinama. Stavest mu proradila. Pa nije dočekao kaznu. Razumeš? Da. Jel imaš oni koji jednostavno tvrdoglavi kaže ma neće vam neće ništa, nosite se i izdrže tamo do poslednjeg dana. Kao i ja. Ja sam pušten poslednji, nisu mi i sat vremena dati. Da vas prekinem dok smo na ovoj temi. Šta mislite o onom hrvatskom generalu što je popio onaj otrov pred, u Hagu pred sudijom? Da li je to čin nekog odanosti, šta ne znam? Pa ne razmišljam ja mnogo o hrvatskim generalima. Verovatno i on bio razočaran, deprimiran, i on verovatno nije očekivao. Ja nisam baš pratio taj, njegov taj put. On je u Bosni ratovao, koliko ja znam, tako da nije bio na mom terenu, kao što rekao, ja sam taktičan, usko usmeren. I bukvalno, ako pričate o ratu u bivšoj Jugoslaviji, ja mislim da sam ekspert u onome što se dešavalo u Kninskoj krajini. Čak i u Zapadnoj Slavoniji, tamo nisam učestvovao. Ali u Kninskoj krajini mislim da znam dosta toga. Pa mislim da on je odlučio to tako da urodi, ja to ne smatram ni herojskim činom. Ja verujem da čovjek treba da se bori. Da, ako veruješ u ono, da treba da se boriš, a ne da sebi uzme život. Tako da ja ne podržavam. Za mene samoubistvo nije herojski čin. Pa čak i major Tepić, ja bi njega daleko više cenio. Cenim ga, da se ne razumem, on ipak uništio na skladište. I zato ga cenim. Međutim, ja bih mnogo više cenio da je postavio svetlosni upaljač ili potezni upaljač ili vremenski upaljač i da je izašao napolje, da nas sedi ovde sa nama i da gaji svoju porodicu i da uživa u unucima i sve drugo. Vidite, ove floskule, da oficer kaže generali, ja specijalno slušam te generale za koje nemam puno poštovanja, koji kaže ja uvek komandujem za mnom, a ne napred. To su floskule. Svakog generala koji komanduje za mnom, ja bih ga odmah unapredio u izviđača. Šta će general napred? Nije njemu ni posao, ni mesto napred. On treba biti tamo u centru svojih snaga ili u glavnom štabu. A nikako da komanduje napred. To su floskule, to su budalaštine. I taj general koji to kaže, niti je oficer, niti je vojnik, niti je general. To su budalaštine. Nekad, davno, u vreme Karađorđa, kada je glavno oružje bio Jatagan Ulicki, i nije bilo mnogo taktike. Koliko ima nas, koliko ima vas, stanemo u liniju, napred za mnom. Pa ko? Kom? Opanci, kom obojci. Nisu to današnje vreme. Danas imate dronove. Ja sam dobio na poklon od mog kuma. Imam vrlo uspešnog kuma koji živi u inostranstvu. I nekako mi čita misli, kad poželim nešto vam to. Baš je pravi, jeste mi prodoli. I posle mi je jedan DJI dron, to je jedan ozbiljniji dron koji se koristi kao izviđač. To je stvari
dron za snimanje, verovatno i vi imate nešto slično tome. I to je ove poslednje generacije. Ja sam komercijalni pilot, to mi je profesija, ja sam letač. Evo već 3 nedelje se izučavam taj dron i koristim ga i isprobavam sve njegove mogućnosti. Ja još nisam ovladao sa svim mogućnostima koje taj dron ima. I to je strašno. Ja da sam imao taj dron, a da ga neprijatelj nije imao, naravno, 90. godina, ja mislim da bi se rat sasvim drugačije završio. Ja sam imao jednu tehnološku prednost u odnosu na Ustaše. To je bio GPS sistem. Uspeo sam da nabavim te GPS aparate, koji su bili prilično glomazni i veliki u ono vreme. To mi je dalo mogućnost da vršljam po njihovoj pozadini. Da mogu da radim u mrkloj noći. Da imam apsolutnu potvrdu mojih izviđača kada ga pošaljem negde. Ne moram da čitam lažne izveštaje, ali ima dešće da često puta pošaljate izvidnicu, negde oni svrate, negde u neku kafanu ostanu tamo i 2 dana kasnije se jave sa izveštajem gde su videli to i videli to. I te pogrešne informacije često puta donosu do pogrešnih odluka. Tako da ja kada pošaljem izviđača sa GPS sistemom, uzmem u aparat, tačno vidim gde je bio, pogledam njegove snimke, sa koje tačke gde je slikao i tačno znam šta je on video. Ta prednost je nama dala izvanredne, to je bio jedan veliki hendikap za Hrvate koji nisu mogli da rade noću, koji nisu mogli da se kreću. Mi smo precizno obeležavali minska polja, trase kuda se prolazilo i uspeli smo da uspostavimo dominaciju u Ravnim Kotarima koji nisu bili srpski, koji su bili tradicionalno u hrvatskim rukama. Uspeli smo da to je jedina teritorija koja je oslobođena ili okupirana, zavisi s koje strane gledate, nakon 1991. godine i ostale u našim rukama sve do pada Krajine. Tako da, ta tehnologija je se toliko razvila sada, mi kad govorimo i mogućnost dronova, bukvalno onaj koji bude vladao time imaće daleko manje žrtava nego onaj koji ih nema. Ja se bojim da u našim oružanim snagama mi malo zaostajemo za tim. Isto kao što smo zaostajali 90-ih u korišćenju računara. I nije dovoljno samo kupiti dronove, nego treba se stvarno izučiti sve njihove mogućnosti i limitacije i treba izučiti njihovu praktičnu primjenu na terenu. Znači, nije dovoljno biti samo operator drona, nego moraš biti i vojni taktičar da znaš kako da to koristiš tamo i na terenu, bezbedno i sigurno. Tako da ta obuka, ja verujem što više obuke, to je manje žrtava. Na što sam ja izuzetno ponosan u mom ratu, to je broj mojih žrtava. Ja sam tokom čitavog rata, imao samo jednog poginulog i 4 ranjenih pod mojom komandom. To se dešava u manjoj saobraćajnoj nesreći ili dobroj srpskoj svadbi. Mislim da ćete imati, možete očekivati veće žrtve. To je samo zato zbog obuke. Mi smo toliko potencirali tu obuku. Vojnik ima samo 3 stanja u kome može da se nalazi u ratu. A to je da je na zadatku, da je na planiranom odmoru ili da je na obuci. Ne postoji 4. Tako da je upravo ta obuka i mene plaši sistem obuke koji dan danas još nije dostigao taj nivo. I što se više visoka tehnologija uvodi u oružane snage, pa i policiju, ne samo oružane snage, tu nam trebaju pametni ljudi. Nije vojska za svakog, ja sam protiv toga.
Ja mislim da biti vojnik, to treba biti čast i privilegija. I da se moraš boriti za mesto da uđeš u vojsku. Da ima velika konkurencija. A to može da se uradi samo tako, ako uspemo da dignemo status tog vojnika. Naprimjer, kao što su bile knjiđe. E to bude status. Kada knjiđe uđe u grad, sve devojke su oko njih. Kada vojnik JNA ode u grad, devojka se stide da stane s njim. To je tako bilo. Ona devojka koja ide sa vojnicima, to je razlika. Znači, na tome treba da se radi. I ne radimo na tome. A, onaj vojnik, gušteri. To je bio naziv za regrute, gušteri. Obuku su radili razvodnici i desetari. To su isto vojnici na služenju vojnog roka. To je isto kao kada bi na fakultetu u prvoj godini časove držali neki odabrani studenti prve godine. I zamislite šestu generaciju tih studenta, kako bi izgledalo. E, to je bila jedna, na žalost, to je bila jedna naopačke postavljena piramida, gde ste imali jako puno generala i pukovnika, gde gotovo niste imali kapetana. Kapetan bio jedno jako kratko vreme i odmah bilo unapređen. Unapređenje su se delila šakom i kapom, gde se to određivalo po radnom stažu, po broju godina, ne po potrebi vojske, razumete, nego ti zna svaku kodu u penziju mora bude pukovnik. I onda imate, i da mi imamo danas situaciju da imate šumu generala, šumu generala. I u toj šumi generala, naravno, ima izuzetnih generala koji se pokazali na terenu i u svom privatnom životu. Evo daću vam jedno ime koje, verovatno, vi ne znate, Slobodan Busač. Jeste čuli nekad iza tog generala? Eto, Slobodan Busač, po meni, on se ističe apsolutno iznad svih generala. Zašto? Slobodan Busač je jedan idealan otac koji odgaju porodicu. To je meni jako važno. Zatim, idealan suprug koji svoju suprugu i dan danas voli posle 50 godina braka, ne znam koliko su zajedno. Slobodan Brusac je bio komandant operativne grupe 93. godine kad smo uspostavili dominaciju na Ravnim Kotarima. Znači, jedan general koji ima rezultate iza sebe. I to u vreme kada je Krajina trebala da padne, operacija Maslenica, gde je sprečen prodor ka Benkovcu, da je Benkovac pao, pala bi Krajina još 93. godine. Stvarno je jedan veliki rezultat. Slobodan Busač je postao načelnik vazduhoplovne akademije. Znači, akademik. Pa ako to nije kompletan čovek, onda ne znam šta je. Mi ne znamo za njega. Ne znamo u toj šumi generala. Naravno, tu ima general Novaković, kog izuzetno cenim, koji je tada isto bio na terenu, i general Stupar, 72. on se, za njega ste čuli, verovatno, i tako dalje, ima nekog prostora. Ali u toj šumi generala, vi ne vidite te dobre, oni se izgube u toj šumi, jednostavno ne vidite. To je bacanje bisere pred svinje. Te ne prepoznajemo dobre ljude, ne prepoznajemo li, zagušimo sa tim. I, tako da, ja pokušavam kad god mogu da potenciram neke te pozitivne stvari u ljudima, radije nego, i uopšte pozitivu, više volim da se fokusiram na pozitivno, negativno. Ne volim da se fokusiram na boj na Kosovu, niti na košare. Ja smatram da nismo uradili dobar posao ni na košarama, ni na Kosovu. Devet Jugovića, stari Jugović, Bogdan Kosančić, Jelan Toplica, Milan Miloš, Obilić, car Lazar, svi pobijeni! To! Košare. 120 mrtvih. Mladih ljudi. Koji nikad neće postati očevi. Ni dede. Koji nikad neće imati ni unuke, ni pravunuke. 457 osakraćeni. Koliko će to koštati ovu državu?
I da je bilo još 1000 mrtvih, kako bi tek onda slavili mi to, majko. Naravno, sa bitku za Glinu vrlo malo ljudi čulo uopšte. Da. Tamo nismo imali, bilo je 2 lokalna momka koji su nastradali tamo. Ali ovi momci koji su došli tamo i odradili taj posao, o njima se ne zna. Malo ljudi tu i tamo vide, čuju kad im ja nešto kažem. Njima se ne, o toj bitci se ne uči. Učimo o katastrofama. Pa ajde, podsjetite nas sad o toj bitci. A bitka za Glinu je bila neplanirana bitka. Ja sam bukvalno već se spremao da se vratim za Afriku, završio sam svoju misiju dole u Golubiću, a izbacio sam nekih 750 obučenih vojnika, 67 instruktora. I to je bio moj cilj, da postavim i oni bi trebali da nastave dalje. Spremao sam da idem za Afriku, dobio sam poziv od Milana Martića koji je bukvalno u panici rekao: kapetane, molim vas, vratite se nazad, ustaše su zauzale Glinu, Srbi su napustili Glinu, prazna je. Zavladala je apatije među ljudima, jedino vi možete malo da ih podignete opet. I ja kažem: dobro, imate neke informacije? Nemamo ništa. Pa šta znate tamo? Kaže: pa samo znamo da su tamo, da su ušle vojska, je došlo, sada je vojska posla tenkovsku brigadu da stane između Srba i Hrvata, ali nemamo nikakve. Koliko ih ima? Nemam pojma. Bože moj, ja se vratim za Knin i da, odeberem dva odalenja, nas 21. je krenulo u izviđačku misiju. Dobio sam dozvolu da odem samo u izviđačku misiju. Nisam dobio nikakvu dozvolu za nekakav nastup. I još me Martić upozorio, kaže: kapetane, molim vas, nemojte da nam pogine neko, molim vas, to bi bila katastrofa sada, baš smo poljuljani. To u Glini što se dogodilo, a Srbi su vezani za tu Glinu. U Drugom svjetskom ratu tamo se dogodio strašan pokolj Srba, gde su ih smestili u crkvu, pa zapalili crkvu, gde su ih klali, čitavno, strašno. I mi odemo tamo čisto u izviđačku misiju da vidimo šta se deša, kakva je situacija, ali bukvalno nismo imali podatke. Dobio sam od Franka Simatovića podatak gde kaže: ja imam informaciju da je jedna četa ustaše je smeštena u policijskoj stanici. Policijska stanica je kao tvrđava, to je betonska struktura sa velikim debelim zidovima, da su iskopani rovovi i da su postavljena minska polja. Da imaju 2 bova ispred ulaska u stanicu i da imaju nekoliko mitraljskih gnezda u okolnim kućama. A između njih i Srba stoji vojska. Većina Srba je napustila Glinu. To su informacije koje mi je Franko dao. I to bukvalno više na privatnoj liniji nego nešto. Služba je tada imala neke svoje operativice tamo. Koliko ja znam, bilo ih i četvorica. Zovete tako da ta priča da je služba tamo, ne znam, ne bre, bilo šačica ljudi koji su stvarno, to su jedini obavještajni podaci koje sam ja imao tamo. Sa vojskom tada nismo imali nikakav odnos. I vojska se držala neutralno, mnogo neutralnije nego što smo mi danas neutrali u ovom ratu. I nisu se radovali mom dolasku tamo, baš su bili neprijateljski, pretili i tako dalje. Pojavio se jedan momak, Drobnjak se preziva, koji je unapređen u potporučnika još pre nego što je završio vojnu akademiju, su im trebali potporučni, trebali su im komandiri tenkova. I došao je do mene, ukopao se, salutirao, kaže: kapetane, ja pratim ustaše, evo, nedelju dana, evo, izvadio svoju beležnicu, pokažu mi crteže, ja vidim da je momak stvarno ih pratio tamo, baš ga interesovalo sve to. I dao mi je sve detalje, informacije, detaljna informacija. Kaže: međutim, imate ih i u Viduševcu, to je
jedno selo istočno od Gline i pardon, severno od Gline i istočno imate Jukinac i tu ih ima. Tako da totalne snage toliko oko 650. A to nismo znali, to brojno stanje smo saznali tek na suđenju, nismo znali tačno brojno stanje, ali ja sam se fokusirao na policijsku stanicu očekujući da će mi, kada bude krenulo, da će i ona nas podržati. Znaš, ipak sam mislio, čoveče, alo, pa ne može i ona da podržava ustaše, onako naivno. I on mi je obećao da će da mi da svoj tenk. Kaže, ako počnete da pucate, kapetan, imate mene. Mi imamo odobrenje da uzvratimo na vatru. Znači, ako možete da otvorite vatru po mom tenku, a ja ću vam reći kad se dogovorimo da stavim ljude u oklop, samo s lakim naoružanjem, tako to ne može ništa tenku. Čisto da imamo opravdanje, mi ćemo da to odradimo. Ja uspijem da pošaljem jednog specijalca na ustašku stranu, koji je tačno u 10 sati otvorio vatru na tenk. A međutim, šta se dogodilo? Otvorena vatra na pogrešnom tenku, među vremenu drobnjaka su pomerili ka Jukincu. I normalno, drobnjak čim je čuo da se puca, on je otvorio vatru i uništio je četiri njihova uporišta, četiri kuće gde su oni bili. Tako da je odradio ipak nešto što je moglo. Ali nismo imali komunikaciju, mi još nismo imali sisteme veze. Nismo mogli, on je bio i kontakt sa njime, mora da ide vrlo pažljivo, da ne vide oficiri, znaš što je. I onaj tank što je, na koga smo pripucali, on otvori mitraljesku vatru po ustašama. Ali nije uništio bolove što je trebao da uradi, što bi drobnjak uradio. Nije uništio ta mitraljeska gnezda, nego samo uzvratio mitraljesku vatru po njima. Mi krenemo u taj napad i sada mesto 15 minuta, koliko smo mi planirali da će nam trebati da zauzmemo tu stanicu sa podrškom tenka i to se odužilo 11 sati. I to je baš bilo pedalj po pedalj, pedalj po pedalj. I mi smo uspeli da ih oteramo odavde. I za nas je to sigurno jedna najuspešnija akcija ako se uzme, kogod je studirao taktiku ili strategiju, reći će vam, kada napadate branjeni položaj, potrebno je 3 do 5 puta većih snaga i očekujte 3 do 5 puta veće žrtve. Mi u ovom slučaju je bilo 12 prema 1 u njihovu korist i bili su ukopani. Tako da je to neverovatna priča, to je toliko uspešno bilo. Ja mislim da se tu Kninđa proslavila je, tu je došlo do toga. Ne samo to, nego šta se dogodilo odmah sledećeg dana? Pojavila se novinar tu iz čitavog sveta, to je bila prva preskonferencija koju sam ja održao. Ja nisam bio više na preskonferencijama novinara, nisam imao veza sa njima. Malo nešto u prošlom životu kao pilot, kad sam proletao Atlantiku jednom motornom avionom, bilo je to malo i kad sam doplovio svetom sa jahtom, to je bilo nešto malo, ali ne ovako ozbiljna tema, razumete? I ja sam već bio umoran 5 dana, nisam spavao bukvalno, ili ono na nogama malo i po sat vremena u stolici, dok sam radili pripreme za taj napad. I ja onako u šali kažem, gospodo, ne možemo dugo, ako možemo sa što kraćim pitanjima. Obećao sam ustašima da ću da stignem u Kostajnicu u 12 časova. A u Kostajnici, po našim obaveštenim podacima, bilo je 1300 naoruženih ustaša. I te ćemo mi, nas 21 izmoren i jedan ranjen, Milan Andić koji je kasnije poginuo, je prvi čovjek koji je bio ranjen i jedini čovjek koji je poginuo pod mojom komandom. Baš ga nije htelo. I ja mislim da ne prođe dan da ga ne pomenem, razumete, mislim, baš evo 30 godina kasnije. I uvek se pitan da li smo nešto još mogli da uradimo za njega. Pokušavam da iz toga izvučim kako da nemamo žrtve, to mi je obsesija. Ele, mi kažem, obično sam ustašima da ću da stignem u Kostajnicu u 12 časova. Nema smisla da kasnim. Ja sam ipak Petar Dragan, onako nadobudno, baš onako. I u 15.12. 1300 ustaša u koloni po jedan napuste Kostajnicu. Smo mogli da veruje. Znate, osjećao sam se kao pudlica kada trči za kamionom, pa kamion stane. Šta sad?
Zavide, šta sad te? Kostajnica, naš grad, mi osvojili grad. Nas 20 Bezanića. I pet momaka, dvoje lokalnih momaka, imali, bilo ih je sedmoro koji su nam se priključili i dvoje njih je poginulo. To vam pokazuje, ovi koji su imali obuku, ostali živi, ovi koji nisu imali, imaju dva mrtva. Razumete, mislim, pokazujem koliko je ta obuka bitna i koliko je ona jeftina ako se poredi sa onime što mora da se plaća njima čitavog života ako su ranjeni ili porodicama, njihovoj deci i tako dalje. Samo to na žalost, ljudi koji vode računa tome, baš to ne razumeju najbolje. Tako da, pala je Kostajnica, mi se mogu da verujem. Ja onda kažem, Bože moj, da jedno 5 dana odmora, da se sad organizujem, da pokupim ostale momke koji su prošli obuku, idemo na Zagreb. Ja sam stvarno razmišljao i da je ta brigada tenkova stala iza mene tog dana, ja bi tog dana krenuo na Zagreb. I verujte da bi me tamo sačekali sa cvećem, kao što su svaku vojsku sačekivali. Već su počele priče, pa dobro, ovaj kapetan Dragan, on ne ubija civile, korektno se ponaša. Te informacije sam dobio od austrijskog novinara, koji je bio na hrvatskoj strani. I onda je došao kod nas i dođe sa ciljem da napravi intervju sa balkanskim kasapinom, kapetanom Draganom. Plaćenikom iz Australije. Ja mislim, ono sve je ona ustaška propaganda, vlasnikom bordela, i ti stvari, daš. I kad smo se upoznali, mi se sprijateljili, on je ostao godinu i po dana sa nama. Nosio našu uniformu, učestvovao u jedno 20 akcija iza neprijateljskih linija sa nama. Austrijski novinar, Richard Schneider. Richard Schneider je kasnije napisao jednu knjigu o hipobanci, zbog koje je uhapšen Ivo Sanader. Znači, jedan izuzetan čovjek i veliki je prijatelj ovog Nobelovca, stavljaju mozak, austrijskog Nobelovca koji je dobio... A da, ovaj na Dalmanu... Hanke, je. Ej, i kućni prijatelj sa njime. I siguran sam da je Richard čovjek koji je Hanke dosta upoznao sa srpskom stranom priče. Richard je postao veći Srbin od Srbina, verujte. Tako da je to jedan izuzetan, on je bolestan jako, trebao je da dođe ove godine, hteo je da napravi jednu izložbu fotografija ratnih koje je napravio tokom rata i nažalost je jako bolestan i tako da to je propalo, ali to vam je otprilike ta bitka za Glinu, to je tako jedna lepa priča, to je tako jedan lep deo istorije Krajine. Ti momci, tih 21, pa to ne bi trebali da budu zapamćeni svaki po imenice u istoriji srpskog naroda. I Žika Crnogorac, i svi ti momci koji su prošli to, koji su preživjeli to i koji su napravili takvo herojsko delo. Kasnije su oni postali, svi su one legende među krajišnicima, ali o njima se gotovo i ne zna. Znate, to su, mi imamo 3 naša specijalca, jedan od njih koji je bio specijalac, koji je učestvovao u toj bici za monašio se, imamo 3 monaha koji su izdali. Interesantno je, to je sve bio komandni kadar u Drinđi, 3 njih se za monašio. Interesantno je to, iako ne, verujte, među nama nije, imali smo mi smo 93. u sastav uveli i svešteno lice, razumete, bili smo prvi ti koji su uvali svešteno licu, ali nismo mi bili neki, šta znam, ono, ekstremni vernici ili tako nešto, mi smo radili svoj posao, ali poštujemo našu tradiciju u nekom smislu, da polaganju zahteva, uvek smo imali sveštenika tamo da to blagoslovi, da to, ali ponosan sam na to da posle svega toga, da 3 moja oficira su monasi. Znači, istino da vam kažem, u nekom periodu i ja sam razmišljao o tome. Međutim, ima ovdje još posla van manastira koja treba da se odrade, tako da još uvek nisam spreman za to. Biće vremena i za to. Recite mi, kakav je komandant bio Arkan i koliko su se vaše metode ratovanja razlikovala?
Ja sam jednom održao, otišao sam jedan dan kod njih u kamp, kod garde u kamp i održao sam neke vežbe tog dana. Ja i dan danas srećem momke iz te jedinice koje me sretnu na ulici, priđu i kaže, kapetan, ono što smo od vas naučili u jednom danu je više nego smo naučili tokom čitavog rata, to nam je spasalo život. Za mene je to ordena u liki, razumete, mislim, ipak je, ja znam da je to tako, da znam da ta obuka je toliko falila. Arkan je bio izuzetno hrabar čovjek, nemojte da sumnjate. O njegovom privatnom životu ne žalim da diskutujem. To nije moj život. A ne krivim njega uopšte. Kod mene u jedinicu niko nije mogao da dođe sa kriminalnim dosijem. Znači, ako si bio dobrovoljac i dođeš kod mene, prvo te preispitam ko si, šta si, odakle si. Tako da, to nije bio slučaj u gardi. To je nešto s čima se ja ne bi slagao. To su bili izuzetno hrabri momci. To su bili oni što mi zovemo mangupi. Znate, koji su spremni da se potuku, koji su spremni da se... Koji nemaju... Taj senzor za strah im je malo labav. Nemaju, ne funkcioniše. Što ja ne volim u principu. Ja ne volim hrabre ljudi. Ne volim. Verujte, ja menjam 10 hrabrih za jednog pametnog. Ja, hrabar čovek kome senzori za strah ne funkcionišu kako treba, on je nepouzdan. To je Rambo. Ja kad želim da uvredim vojnika, ja ga zovem Rambo. Ej, Rambo, dođi vam. Ja, to je bila, kad hoću da uvredim vojnika, ne psujem ga, nego ga zovem Rambo. Jer oni su nepouzdani. Dobar oficir mora da planira u okviru onoga što može da uradi, a ne da šalje, pojma nemam, neke pojedince koje će tamo da rizikuju svoj život za neki. I ja nikad nisam učio ljude da trebaju da poginu za svoju otadžbinu, kao što je to floskule slušamo. Čast je poginuti za svoju otadžbinu. Da, ja sam ih učio da oni treba da ostanu živi, da oni treba da omoguće svom neprijatelju da on pogine za svoju otadžbinu. A da on treba se vrati kuće, pravi decu, gaj unuke. Nemo je to posao. I kada pogine, naneo je štetu i jedinici, i državi, i svoje porodice. Tako da to nije, poginuti nije ništa časno. To ja ne prihvatam. To je nečija greška bila. Tako da, mislim da dobar oficer na prvom mestu treba da mu bude život vojnika. I to, nažalost, ja sam slušao po kafanama gde se hvala, u mojoj jedinici je poginulo. Čak sam čuo jednog generala koji se hvali. Na Kosovu je ostavljeno 600 života, znam te bilo bre. Mi smo dole sišli samo u vojničkim bluzama na -10, znam te bilo bre, pa čija je dužnost da im obezbedi, ako ne generala. Ja sam moga brata poslao za Rusiju, da mi donese tople ruske kombinezone. Jel nije bilo, bilo ih je. Kad sam sišao u Knin 1993. godine, to je bio januar mesec, vidio sam da vojska nema, imala i one INA uniforme koje niko nije hteo da nosi. I onda sam to organizovao, organizovao sam novac za to, organizovao put za to, organizovao sam da se to donese. I ja smatram da je to bila moja obaveza. Ali general ne smatra da je to njegova obaveza. E, to je razlika. Ja mislim da svaki komandir, svaki komandant ima apsolutnu obavezu za sve što treba vojnika. I za njegovo ponašanje, i za njegove patnje, i za njegove brige, i za njegovu porodicu, i za njegovu odeću, obuću, naoružanje, municiju. Sve on mora da vodi. To ovde ne postoje. No, ima logistika neka, to ne radi ništa. I hranit ćemo ih vojničkim pasuljem. Vojnički pasulj, to ti je, brate. Pa jeste, ali sve ostalo je još gore. Kod mene u Brušku
imao si tri obroka koje si mogao da biraš. I to si jao za stolom, gde si imao tanjer, kašiku, nož, viljušku, čašu, piće, uz to što je, koje je bezalkoholno piće, naravno. Ovaj, i tri izbora hrane, ali ne vole svi da jedu isto. Tako da, to je samo organizacija u ovoj zemlji gde se proizvodi hrana, izvozi hrana, sigurno nije problem na hrani vojnika i ne mora da jede pasulj, kupus i krompir. To je... Tako da, na taj način ja sam uspeo da dignem taj moral kod vojnika. I najveća pretnja vojniku je uvek bila, ako ne budeš dobar, poslaću te kući. Zamislite da je oficer JNA postrojio vojsko i kaže, momci, ako ne budete dobri, idite kući. Šta bi se dogodilo? Poslaću te kući. To su velike razlike između vojnika koji broji dane kad će da skine uniform. I ovog vojnika kome je ponos, crno si uniform. To je razlika. I kako tehnologija napreduje, stvarno će nam trebati mnogo bolji vojnici nego što mi mislimo da nam treba. I priča da svako može da bude vojnik. Ne pije vodu. Ne pije vodu. Ja mislim da treba biti obavezno služenje vojnog roka. Ali treba se dati opcije. Jedna je opcija, znači, profesionalno vojsko. Čekajte, možemo, ja se izvinjam, samo to ćemo isto da spomenemo. Samo dok smo još kod Arkana, teo sam još jedno, dva, tri pitanja, ali iz njega vam postavim. Da je Arkan živ, da li bi završio u Hagu kao svedok saradnik ili kao optuženik? Kako je vaša mišlja? Ja ne razmišljam u tom pravcu nikad. Ne znam, ne znam, ja nikada nisam analizirao iz tog ugla. Da li bi bio svedok saradnik, da li bi... Pa nemojte zaboraviti da sam ja išao u Hag kao svedok tužilaštva protiv Miloševića. Kad sam ja otišao u Hag, ja sam tamo otišao kao svedok tužilaštva protiv Miloševića. Samo ja nisam htio da lažem. Tako da su se malo razočarali u mene, ali... A kako je vaše iskreno mišljenje o Slobodanu Miloševiću? Vi stalno emisijama govorite, znate šta ja mislim o njemu, ali ja nikako ne znam konkretno šta mislim. Pa onog trenutka kada je uveo sankcije Srbima, prvo kada je rekao Srbija se saginjati neće, ja sam ga pozdravljao. Kad je uveo sankcije svom narodu preko Drine, on je za mene postao izdajnik. To je najkraće i najbukvalnije što mu odgleda. Ništa ga ne može oprati za uvođenje sankcija svome narodu. To ni jedan predsednik, to ni uradio, sram ga, bilo mrtvo. Znači, to je nešto što ja ne mogu da mu oprostim, jer ja sam bio s drugih strani sankcije i znam kako je to bilo. I po tim sankcijama narod Krajine se i dalje branio. Tako da, ja mislim da je Milošević u ono vreme kada je sve to počelo, dok su još rat vodili samo nacisti i ustaše, dok još nije bila ona prisilna mobilizacija u Hrvatskoj i da se nije formirala, da je on treba da objavi rat i da završi to. Mi nismo mogli da izbegnemo taj rat. I mislim da smo trebali radimo brzo, da je trebao da stane iza mene posle bitke za Glin. On je mene vratio u Beograd. On me je vratio. Nije me on poslao dole, ne. On je mene vratio da. Nije mene služba odvela dole. Mene odveo Dejan Lučić i Aleksandar Pavić i doktor Prica. Privatna, totalno privatna priča. A vratio me Slobodan Milošević nakon bitke za Glinu. I s obrazloženjem, kako ja da opravdam da Srbija nije u ratu, a neki Beograđanin tamo vodi glavnu reč? To ne treba da objavi rat, bre, da stane iza mene, da završimo to. Ja vam garantujem da bi u Hrvatskoj sačekali sa svećem. Možda bi i Jugoslavija opstala kao jedna velika država, članica možda Evropske unije koja bi imala neki glas, koja bi nešto značila i ne bi bila rasplaćena, ne znam. Naravno, tako da Arkan nije bio moj prijatelj. Ja sam imao par susreta sa njim, mislim da su to bili korektni susreti. On je meni nudio komandu nad Srpskom dobrovoljačkom gardom. Ja to nisam prihvatio. Još na samom početku
Mene su smestali, kad su me vratili iz Gline, smestali su me u neku Titovu vilu u Boru. Arkan je došao kod mene i rekao, on formira gardu, da li bi ja bio spreman. Ja iz ovog iskustva, kad su me vratili iz Gline, sam rekao, slušaj, ja nisam spreman da radim ništa mimo države Srbije. Ako država Srbija odluči da to uradi, ako to uđe u formalni sastav oružanih snaga, i Kniže nisu bili paravojna formacija, oni su bili deo policijskih snaga Krajine. Tako da ja nikad nisam imao neku svoju paravojnu jedinicu, nego ja sam bio pripadnik policije ili sam bio pripadnik srpske vojske Krajine. To su moja dva angažovanja tokom rata bila. Nikada ja nisam imao svoju neku grupu, osim kad smo upali u Carinu 5. oktobra. I možda da pojasnimo to zašto smo upali u Carinu. Pa, da mi nismo upali tamo, tamo bi otišao Čede Jovanović sa svojim narkićima i sa svojim. Oni možete zamisliti šta bi se dogodilo u Carini. Ja mislim da bi bilo mrtvih tamo, da bi se pobili oko plena. To je bila jedina institucija. Tamo smo našli i novac, našli smo zlato, našli smo drogu, našli smo sve to popisano i predato. Ja se bojim da će Čede Jovanović ušao tamo sa onom ljudi bilo mrtvih. To je razlog zašto smo mi otišli tamo. Tako da je i to je možda jedini put da sam to uradio mimo na svoju ruku. Jer je procena bila da I ne samo to, nego i bila je, bio je, u Beograđanci je bio jedan vod policajaca sa dugim naoružanjem. I demonstranti posle skupštine počeli su da se okupljaju oko Beograđanke. I postoje ozbiljan opasnost da dođe do sukoba između policije i građana. Ja sam uspeo da razoružam policajce, da sklonim njihovo oružje, da izađem pred masu, da kažem, to je naša policija. Otvorimo i pustimo ih da prođu. I to su i uradili. Tako da nije bilo sukoba u Beograđanci, nije bilo sukoba na Carini. Da je u Beograđanci došlo do sukoba, pošto Beograđanka tada imala samo jedan izlaz, ja mislim da bi bilo tamo jako puno mrtvih, da se Beograđanka zapalila bilo gde. To bi bilo katastrofa. I mislim da je to sprečeno. Naravno, doživeo sam strašno. Ja sam verovao Koštunici, bukvalno, pošto Miloševiću više nisam imao poverenje, hteo sam da ga vidim da ide. I moje opravdanje za pristup rušenju Miloševića je bilo krađa izbora. Mene su ubedili da je bila krađa izbora, većina naroda je bila ubeđena da je došlo do krađa izbora. Na kraju krajeva Milošević je priznao da je izgubio izbore. Kada je Koštunica došao na vlast, ja sam mislio, evo su bolje vremena za Srbiju. Evo ga jedan legalista, kako smo ga znali, jedan Srbin. Domaćin. Jedan domaćin, jedan. Baš sam ga volao. I onda sam doživeo da on, u njegovo vreme, se srpski heroji isporučuju Hagu. Predsednika svoga, bez obzira što je Milošević, ja bih bio spreman da učestvujem u streljačkom stroju. I da komandujem streljačkom stroju Miloševića, ako vidite da smo ga sudili na smrt. Ali, ja sam ga u Hagu branio ko brata rođa. Prvo, zato što sam video da to za šta ga oni optužuju veze nema sa pravdom. Da je to politički jedan. I bez obzira na moje osjećanje prema njemu, ja sam odradio sve što sam mogao. I možda postoji, ima analitičara koji tvrde da to što se meni kasnije dogodilo je posledica mog svedočenja u Hagu. Da nisam zadovoljio tužilaštvo. Znači, oni su mislili, pošto su oni znali moj odnos prema Miloševiću, oni su bili sigurni da ću ja drvlje i kamenje na njega i lažu, istinu, šta god mogu. Međutim, ja to nisam spreman bio da radim. Prvo, nisam spreman bio da radim protiv predsednika moje države, kakav god da je.
Ja mogu s njime da se razračunam, ali ne može neko drugi sa strane. Kao i s mojim bratom. Ja mogu da se pobijem sa njima, ne da ti Bog da ga dirneš. to je moje vaspitanje. Arkan je cenio Legiju. Vi ste imali neke zajedničke akcije sa Legijom? Ja sam upoznao Legiju 93. godine. 93. godine, kad je bila operacija Maslenica, ja sam se sam spustio u Krajini. Nisam imao vojsku, ja sam se izigravao kosovku devojku u Beogradu kroz fondaciju, pomažući ranjenicima, članovima njihovih porodica i porodicama poginulih boraca. Ja mislim da je za fond Kapetan Dragan čuo puno ljudi. Stotine hiljada Srba je učestvovalo u tome. I 14.000 stipendista smo organizovali. Mislim, 14.000 stipendija. To nije ono jednokratna pomoć, nego do njihovog punoletstva. To su deca ranjenih i poginulih boraca bila. Bez jednog dinara od države Srbije, dok je Milošević bio na vlasti. Bez jedne markice. Tako da je to bio baš težak period, ali je narod bio drugačiji tada nego što je danas. Narod je tada baš bio voljan. Su bili redovi ispred fondacije, ljudi koji su pomagali nekim vremenom, nekim novcem, neki, ali baš je bilo entuzijazma tu. Danas nekako imam utisak da svi gledaju samo svoju brigu i misle da je njihov problem najveći. I jednostavno nemaju vremena za, nesvatljivo za neke srpske heroje po zatvorima, to je. Legija se pojavio dole, ja sam bio tamo sa nekih 12 momaka i jedna, šta znam, 20-30 žena. Jer, pošto nisam imao vojsku, pokupio sam ono što mi je bilo mobilisano, to su bili neki ranjenici, lakši ranjenici, bili su oslobođeni služenja. Neki moji specijalci koji su došli sa raznih strana, iz Bosne, iz Srbije, koji su kad su čuli da sam ja tamo došli, specijalci iz 91. Braća Božić. I bukvalno mi smo dobili zadatak da zaustavimo hrvatski prodor prema Benkovcu preko Ravnih Kotara. I bukvalno bila naša šaka tamo. Pre nego smo mi došli, treći bataljon 92. brigade je napustio položaj. Znači, bataljon je napustio položaj, to je 500 ljudi, razumete. Ja sam došao tamo sa desetak muških i 20 ženskih da pokrijem to. Tako da je bilo jako teško. Počeli smo da se ukopavamo, počeli smo da postavljamo minska polja, počeli smo da sve ono što smo morali da zaustavimo i sve to pod vatru. Baš je bilo teško. I pojavi se neki momak sa crvenom ružom na vratu. Dobar dan, jeste vi Kapetan Dragan? Kažem, jesam. Ej, teo sam samo da vas upoznam, ja sam tu blizu sa gardom, u Benkovcu, i vam treba neka pomoć. Ha, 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 da mi treba pomoć. Kaže, aha, šta ste radili? Kaže, pa mi smo uspeli da zauzmemo Ražuljevu glavu. Ražuljeva glava je bila jedna dominantna tačka na Ravnim Kotarima. Mi smo uspeli da se probijemo gore, da se ukopamo i bili smo konstantno pod vatrom, ali smo držali, to je, dobro smo bili ukopani tamo. I tu je poginuo i Milan Andić, ovaj jedini, baš na Ražuljevoj glavi, kad smo je zauzimali. Kaže, imao sam, poginuo mi jedan čovek, svi su malo morali onako, spao dole i to se dešava, to je normalno kad vam prijatelji, neko iz vaše pogine, to je. I on kaže, nema problema, možda držite vi tu Ražuljevu glavu, sigurno. I on kaže, mogu da ne mogu da prođu nikako, mislim, čime, kako, mislim, to je sve baš utvrđeno sada. Kaže, dobro, Ražuljeva glava je iznad sela Škabrnje. I dominirao je tako da nadgleda tu Škabrnju. I on je rekao ovako, ako vi možete da držite Ražuljevu glavu, a ne, pardon, pre toga, pre nego smo zauzeli Ražuljevu glavu, on je rekao, ja mogu da vam obezbedim artiljerijsku podršku za Ražuljevu glavu. Ako možeš, sprži sve na glavi i čim ti prestaneš sa tima, mi idemo gore.
I odjednom salvo granata, ne znam kako je to organizovano, tamo pojma nema, mi su maro neke oficiri i da, tamo postrojio ih, nema, ne znam da li su maro, sad lupam ja. Ali, bukvalno oteo im artiljeriju i usmerio je lepo tamo, odradio je to sve kako treba. I mi smo zauzeli tu Ražnjevu glavu relativno lako, sa malim snagama, ali to je lepo bilo koordinirano. Kad su pale zadnje granate, mi smo otišli i zauzeli tu glavu, poginuo je tu Milan Andić, imali smo par ranjenih, jedan je natrčao na minu. Goran Komazec, da, on je natrčao na minu, povredio je stopalo, ali već treći dan je bio ponovno sa nama, sa zavijenom nogom, razumete. I mi smo držali Ražnjevu glavu, on je krenuo, ja kad sam video jedno, boga mi, na 150 mladih, jakih momaka, naoružanih do zuba, stojim tamo, bukvalno suze mi išknu noći, ozbiljno. Prolaze pored mene, svi pozdravljaju i idu ka Škabrnji, dok pričamo ovo, ja sam ježem. I krenuše na Škabrnji i došlo je do žestokog otpora. Tamo je bila deveta bojna HOS-a. I Ledi je doživio, tamo je imao 7 mrtvih i mislim da je 25 ranjenih. To su bile sigurno najveće žrtve garde u tom ratu. Onda je donesena odluka da se oni povuku, to je bio neki sukob između Martića i Arkana i nemam pojma, neka politička priča, oni su povukli, mi smo ostali. Sad ja gledam njih kako odlaze i razmišljam, majko moja, ako oni nisu uspeli da osvoje Škabrnju, kako ćemo mi sa ovim jadom ovde? I polako, dve nedelje upornog rada, HOS verovatno nije znao da su se ovi povukli. Ta jedinica koja je bila naspram nas. I mi smo zauzeli Škabrnju. Negde u februaru mesecu, krajem februara, zauzeli Škabrnju. To je jedna strašna pobeda za nas, onako jadne male bile. Naravno, velika zasluga za zauzimanje Škabrnje pripada Legiji, pripada tim momcima koji su tamo učestvovali. Jer da nije bilo tog njihovog pokušaja zauzimanja, možda se deveta bojna HOS-a ne bi toliko preplašila. Ako su videli to, oni su verovatno mislili da su oni još tu. I onda, nakon dve nedelje konstantnog našeg napada, kako smo mi radili, pošto mi nismo imali masu, nismo imali silu da uđemo unutra, mi smo slali male jedinice po 2, 3, 5 ljudi, gde smo uspeli da nađemo neki otvor, pa im izađemo iza leđa, pa onda pobijemo neki tamo, zarobimo neke tamo, mislim, radili smo i oni su mislili da je nas ko zna koliko. Istovremeno i mi smo dovukli neku artiljeriju, pa smo ih konstantno čačkali s njim, ne zovete, stalno ih polivali s njim. I jedan veliki uspeh i tu smo imali onda, kad smo zauzeli Škabrnju, tu je, ako pogledate kartu, vidjet ćete da to onda dominira ravnim kotarima koji su ravni, vidi se ovako 6 km imati ispred pred sobom. I mi smo dominirali tu sve do kraja rata. Tako da to je bilo iskustvo sa Legijom. Onda sam kasnije Legijom upoznao pre nego što je dobio komandu nad JSO-om. Proveli smo 10 dana na brodu jednom u Grčkoj, na odmoru jednom. I to je negde 95. godine bilo, nakon pada Krajine, kada sve otišlo. Dođe vola. I 10 dana sam proveo s njima na brodu i mislim kada provede sad na malom prostoru 10 dana sa nekim, ti ga jako dobro poznaš. Moje mišljenje o Legiji tada je bilo da je on jedan, kako bih rekao, dobar čovek. Nije on, on je dobar drug. Mislim, mene je prihvatio kao druga i siguran sam da njegova supruga, zavolili smo svi Maja. I dan danas, Maja je naš porodični prijatelj, i dan danas se mi viđamo, bez obzira što su oni rastavljeni, ali ja i sa jednim i sa drugim imam kontakt i dan danas. Ali mi je, taj utisak je, Legije je bio da je on izuzetno dobar vojnik bio. Da je on bio jako hrabar čovek, bio odlučan.
ali nije bio dovoljno školovan. To se videlo. I u njegovom govoru, u njegovim poštapicama. Nisam ga svrstavao među akademike, razumete, sigurno. Tako da, da je on bio jedan od onih momaka, jednih od onih snagatora u ulici. Tako sam ga jedan, otprilike o tom koji je to, ali je patriota, to neosporni patriota. Mislim, to nema dileme, to nemojte da sumnjate, on je ipak ostavio posao profesionalnog vojnika gde je primao dobru platu, gde je mogao da i došao ovde da radi za džabe. Zvode, da je radio to, i to, meni je to jasno. I nakon što je napustio ISO, mi smo prekinuli kontakte, mislim, meni se nije, mislim, malo sam kad je u farbu kosu, kad je, mislim, nije to više bio onaj legija koga sam ja, i teo sam da ga zapamtim onako kako sam ga upoznao. Ja mu stvarno dugujem zahvalnost za učešće u Škabrnji, i to osjećam i dan danas. I siguran sam da svi moji momci koji su bili tamo isto to osjećaju. Zavolao sam ga kao prijatelja onako na brodu, njegovu suprugu. I dan danas je volimo stvarno i ja i moja supruga, mi smo baš bliski onako. I posjetio sam ga sada u zatvoru dok je bio. Iznenadio me, prijatno me iznenadio. Ja sam pred sobom video intelektualca. Od onog, stvarno jednog ozbiljnog intelektualca koji tokom sat vremena diskusije sa mnom bio jako staložen, bio jako miran, potpuno shvaća svoju situaciju. Ali što me je frapiralo, on je napisao 22 knjige. Poslao mi je jednu pre nego što sam poslao. Ja sam počeo da je čitam i nisam prepoznao njegovu retoriku. Rekao sam, da, bravo, ovo neko drugi pisao, nisam ovo potpisao, znači nisam ni završio, stavio sam sa strane. Međutim, kad sam otišao da ga vidim, sam i drugi čovjek bio. To je bio jedan intelektualac, sad u ozbiljnim godinama već, razumete, jako argumentovan. Potpuno svačao situaciju i dok smo razgovarali, i nije napravio jednu gramatičku grešku. Nisam video ni jednu poštapicu, nisam... Toliko me prijatno iznenadilo da je on uspeo sebe da izgradi. Na velike visine od onog kako ga ja pamtim. Tako da je to veliki jedan plus, jedan jako... 22 knjige je on napisao. Pa ima, većina ljudi nisu pročitali 22 knjige. On je napisao 20, i to su ozbiljne knjige. Počeo sam da čitam i sve ću i pročitati. Tako da i pametno piše. I argumentovano piše. Mislim da bi on isto sutra, da se od njega zatraži, ponovo položi život za Srbiju, bez razmišljanja, bez obzira kroz šta je on sve prošao. Ne kažem ja, ne znam. Ne znam, ja ne želim da izigram sudiju, pogotovo ne prema mojim ratnim drugarima. Ali za ubistvo Zorana Đinđića, ja mislim da on ima veze sa tim ubistvom koliko i ti vladi. Ne samo da ja to mislim. Ja nisam meradavan da moje mišljenje se ne uvažava u tom. Ali ako meni predsednik advokatske komore, koji je pratio taj proces, koji je pročitao svaki taj dokument, kaže, kapetane, ja vam mogu reći da ja danas ne znam ko je ubio premijera. I što je još gore, ne znam zašto je ubijen premijer. To znači da mi nemamo motiv. Da bi se donela presuda u tako teškim krivičnim delima, potrebno je imati, zove se taj tronožac, to je sredstvo, način i motiv. Znači, mora da imate te tri stvari, da bi mogla bilo koja od ovih stvari, ako nemate, ne možete donesti presudu. To je u nekim pravnim državama, na primjer.
Kod nas mi nemamo ništa od toga. Tako da, motiv nemamo. Motiv, kažu, bio je što se Zvezdan bojao da će da crvene beretke budu poslate u Hag. Pa ni jedan pripadnik crvenih beretke nikad nije bio ni na spisku za Hag. Znači, taj motiv ne postoji. To je dovoljno da se obori ta presuda. Valjda, da ne idemo dalje. Čitamo naslove kako je Zvezdan priznao, kako je, evo, video snimak kako on priznao. Ja pogledam video snimak i ne vidim nikakvo priznanje. Znači, stave tu naslov, većina ljudi pročitaju naslove, ne čitaju dalje i onda to postane kao. To je Goebbels. To je laž koja se ponovi 1000 puta, postane istina. Zvezdan priznao da je pucao na premijer. Nikada on to nije priznao. On je negirao to svaki put kad ima šansu. Dokaze koji su korišteni tamo u svakom normalnom sudu nikada ne bi smeli da se iznesu. Kao njegova izjava u zatvoru bez prisustva advokata, pa ste vi normalni. Pa to, samo to je dovoljno za obnavljanje postupka. Još uvek nemamo obnovu postupka. Meni Zvezdanov advokat kaže, kapetane, da nam samo dozvole da napravimo rekonstrukciju. Mi bi dokazali zakonima fizike da je nemoguće da je Zvezdan pucao i da je premijer ubijen onako kako je to zaključeno na sudu. Pa ako mi to kaže neki pravnik, ako mi to kaže, ako mi takve stvari priča predsednik advokatske komore, pa zašto ja ne bi sumnio? Ko sam ja da ja ne, mislim, to je samo zato što je neki korumpirani sud doneo presudu, kao na primjer da se streljaju đaci u Kragujevcu. Mislim, ne možete da kažete, a oni su pravomoćno streljani. Nisu. Ili presuda moja u nacističkoj Hrvatskoj. Mislim, alo, ljudi. Znači, to je nešto što ja mislim da je velika nepravda i mislim da je apsolutno otežavajuća okolnost za Zvezdana 100%, a i za Legiju. To što su Srbi i što su srpski heroji. Da nisu Srbi, da su Šiptari, na primjer, davno bi bili na slobodi. Pogledajte braća na Zreku. Oni zlikovci, zlotvori koji siluju decu pred majkama, oni su pušteni. I to je Koštunica. Pustio, sram ga bilo. Sram ga bilo. Recite mi, zašto ste uzeli na zub Vuka Jeremića? Pa zato što je to jedna hulja od čoveka, jedan izdajnik, dripac. Nemam gore reći s njeg. Evo njegovih reći. Kad su ga pitali za kapetana Dragana, šta će da uradi Srbija da zaštiti kapetana, on je rekao ovako. Srbija se neće mešati u sukob između kapetana i Dragana i Hrvatske, to nema veze sa Srbijom. I ja mislim da dripac koji to kaže, a predstavnik je srpskog naroda, zaslužuje najgore, zaslužuje deveti krug pakla. Uzeo sam ga na zub, ja smatram da je hulja, da je izdajnik, da je nečovek, da nema trunke časti u sebi, da ne vredi one odeće koje nosi. Nešto je najgore što mogu da smislim o njemu, to je Vuk Jeremić. I onog trenutka, kad bi se i Vuk Jeremić postao, ne daj Bože, ovde neko i nešto, ja bi se odrekao Srbije. Meni takva Srbija, da je takav dripac, kunem vam se, evo dajem vam otvoreno časnu reč, onog trenutka da, ne daj Bože, Vuk Jeremić postane predsednik Srbije, ja ću postati neprijatelj te Srbije. To je takav jedan čovjek. To je takva jedna hulja od čoveka. On nema kičmu, to je jedan beskičmenjak, jedan bezdušni izdajnik, najgore vrste. I da ima malo časti, on bi mene tužio. Razumete, ali nema, to je beda od čoveka. Da im mu ja dokažem sve ovo, da je izdajnik, da je dripac, da je sve to.
Ja bi mu vrlo radio, tako bi volao da mu to dokazuje. To je prilike, ja mislim da mi je jasno, kada te tako neko ostavi na cedilu, ne. Neko, neki... Pa dobro, mislim, ja ne znam, možda je njemu neko u Bosni ili neko mesto u Bosni mnogo važnije od Beograda. Znate, on je ipak Andin unuk. Razumete, nemam ništa, ja imam prijatelje muslimane, ja stvarno i poštujem i tu njihovu veru i mislim da su muslimani pretežno porodični ljudi koji vole svoju porodicu, koji štite svoju porodicu, koji nemam, ne stvarno nemam, imam puno prijatelja muslimana širom sveta, tako da nije ovo usmereno samo zato što je, ali mislim da ipak on nema veze sa Srbijom. Sa Srbima, mislim da je to... Nije vredan komentara, stvarno. Dobro. A zašto ste kritikovali Novaka Đokovića? Ipak je on nole nacionale. Kako da ne? Pa ja mislim da sam volao Noleta bar ko sina svog. Pogotovo u Australiji kad je prvi put osvojio tamo. Kad je jeste gledali nekad? Kako da ne, čoveče. Kako mi je bilo milo. I svaki put kad on igra. I kad je igrao sa, kako se beše zvaše, taj hrvatski tenisen, Čilić, da. Čilić, sa Čilićem. Čilić se nešto povredio i otkazao meč, a mi se u Lepoglavi svi skupili nas u tom četničkom odjelu, kako ga oni zovu, tamo su većinu Srbi. I mi smo skupili da gledamo to, da navijamo za Novaka, normalno. I kada god Novak dobije poen, samo Srbi tapšu. Kada god Novak izgubi, bez obzira protiv koga igra, svi Hrvati tapšu. I to je tako, to je standardno. Njega Hrvati mrze, bre, ne mogu da ga smisle. Razumeš, ja to vidio, ja sam bio tamo, video, ne može niko da mi priča drugačije. I Novak sada... da se obrati publici koja je došla tamo, pa neće biti meča. I on krene da hvali Hrvatsku kao nikada Srbiju do sada. Verujte. A mi sedimo u zatvoru tamo. Pored mene je sedao deda Milan. Deda Milan je jako star čovek. Već u 9. deceniji. Mislim, ili kasno je 8. deceniji. I on gleda onako, ja pogledam Milana i njemu krenu suze. Ja kažem, ajde, čekaj Milan, izađemo na to. Kaže, evo vidiš ti kapetane, šta smo mi da, svi su se prodali, evo čak i Novak. Kažem, pa nemojte Milane, nije tako, on pokušava, samo je sportista, to je sport. Kaže, kapetane, sportista, pre dve nedelje su pretukli njegove kolege sportiste u Splitu. To nije po meni. Nego kako je lepa Hrvatska, kako je on ovde, kako se on osjeća kao kod svoje kuće, kako je sve to divno, kako je sve to krasno. Ja razumem da sportista ne treba da se meša u politiku, nikad mu ne bi zamerio, da nikada ništa nije rekao za Hrvatsku, niti za Srbiju. Ali toliko da je hvali, dok mi gledamo to u hrvatskom zatvoru, mora da shvati da je to nas zabolalo. Opravdano, ako je čovek. Pomislim kako je bilo tom deda Milanu. Kako je bilo još oni 60 godina. I da vam kažem, toliko sam psovka čuo tog dana, pa ću Novaka. Eto, ba sam doživeo to. Možda da nisam bio u zatvoru, to tako ne bi doživao. Ali ja sam bio tamo kod Ustaša, kod tih zlikovaca. I onda gledam mog heroja. Znaš koji mi je bio onako jedna svetla tačka u tom mraku, evo ga bre, Srbi, najzad, brate, pogledaj šta im radi, svaka mu čast. I baš me je to naljutilo, baš me je to, mislim, više me je to pogodilo deda Milan nego Novak Đoković, mislim. I onda sam on napisao ono otvoreno pismo i ja, znaš, mislim da sam, ne kajem se zbog toga, nije mi odgovorio. Nije ni prokomentarisao, ja mislim nema šta da prokomentarišem, mislim da je to tako i ja se nadam da je naučio jednu lepu lekciju. Svi mi učimo lekcije, tako da ne treba da misli da je on iznad toga i on uči lekcije i mislim da mu je to bila jedna dobra lekcija. Verujte, malo se ponaša, meni je izgledao se ponaša, znaš, kao onaj mangup u školi koga sve devojke hoće, ali ima neka koja ga neće. Pa njega neće Hrvati, oni ga mrze. Ja sam to vidio, pa ljudi, pa mrze ga. I on pokušava sad da se dodvori njima.
Srbi ga već vole, znaš, onda nema. Znači, ne mora više da nosi ni patike sa grbom zrbe, ne mora da pozdravlja ni sa tri prsta više kao nekad, ne mora to. Ništa. Oni ga već vole, šta ima da se udvara devojci koja ga vole. Sad, to što ga Srbi vole, to je to. Nego sad, treba da zavede Hrvate i njih da vole. To mi je malo bilo onako sebično, znate, to mi je i žao me što sam to doživio od njega. Međutim, ja još uvek verujem da je Nole prvo izuzetan sportista, nemojte to da mu skidamo. Da je on predstavljao Srbiju u jako lepom svetlu i u svom privatnom životu i borio sa Lavovski sada kad je bilo ovo sa Australijom. Normalno, nemojte misliti da sam ja bio na strani Australije kad su boli to sukobu. Naravno da nisam. I ja se nadam da će on gurati to, da će podneti neku tužbu Komitetu Ujedinjenih nacija. U ovom Evropskom sudu za ljudska prava ne vredi ništa, to je nacističko oružje u rukama Evropske unije. Taj sud za ljudska prava nije mesto pravde, to je nacističko oružje koje sudi protiv Hrvata, protiv Rusa, protiv Srba, u korist Hrvata, u korist Zapada. Tako da je to samo oružje i to treba tako doživeti netom. Ja istinu da vam kažem, ja bih bio najsretniji da mi izađemo iz toga Evropskog suda za ljudska prava. Ali to je moje sada, nije to moj nivo da ja odlučujem da li ćemo biti tamo ili nećemo. A ostavit ću to našoj diplomatiji i našim pravnicima da o tome razmišljaju. Ali mislim da je Nole naš ponos ipak, bez obzira, svi pravimo greške i ja mislim da je jako važno kada napravimo grešku, da budemo dovoljno hrabri, da pogledamo tu grešku, da analiziramo i da ne ponavljamo. I hvala Bogu, od onda do sada nisam video ni jedan ovakav nastup na takav način. I drago mi je zbog toga. Ja mislim, ja normalno, ja i dalje navijam za Noleta, s kime god igra. Da, treba. Recite mi, vi nikada niste pripadali ni jednoj stranci. I rekli ste da glasate uvek samo za onog političara koji ima neke rezultate. Pa ko po vama na političkoj sceni Srbije ima rezultate, a ko ne radi svoj posao kako treba? Pa gledajte ovako, ja sam na tri resora koje mene jako zanimaju. Ja znam verovatno više od njima nego prosječan građanin. Toliko me zanimaju da su ljudi iz vrha tih struktura moji kućni prijatelji, s kojima se čujem gotovo svaki dan. To su BIA, to je Ministarstvo inostranih poslova i to je Ministarstvo pravde. Važno mi je za ovo što je radim. Čemu sam i normalno da se interesujem za to, iz tog mog interesovanja izrasla su neka prijateljstva. Sve normalno, sve nema nikakvog interesa tu ličnog, ni njihovih, ni mojih. Niti ja od njih dobijam nešto, ali oni su mi jako bitni. Sada, ministarstvo, ja u principu vrlo retko se družim baš sa samim ministrom. On je ni bitan, on je ministar, danas, sutra nije. Ali svi ovi operativci ispod njega, načelnici i ti, to oni su bitni, oni su ti koji prenose to. Nemojte očekivati, dođe neki novi ministar, pa on sve to prevari. Pa ne, ja moram da prati neku politiku koja već postoje. Ne. I mogu joj reći, na primjer, Ministarstvo inostranih poslova. To su ljudi iz senke o kojima nikad niko ne priča. A oni su doveli bukvalno Srbiju tu gde je danas. Tako, Vučić, ja s Vučićem nisam imao kontakt. Nisam se razumio, niti mi treba taj kontakt, niti bi znao šta pričam s njim. Da me pozove, sada kaže, e, kapetan, ajde, dođete da porazgovaram. Išao bi da porazgovaram kao kad bi došao sa vama da porazgovaram. Znači, nemam razloga da ga vidim. Znam zašto nemam razloga, zašto uspevam da na mnogo nižem nivou pokrenem ta moja pitanja. I smatram da nije njegov posao da on razgovara sam. I smatram da bi to bilo krađa vremena. On treba da rade neke druge stvari. I da to što ja radim, on ne bi trebao ni da zna. Tako da, ja cenim Vučića zbog toga što je on kupio taj dobar tim oko sebe. Nisam nikad pripadao SNS-u ni radikalima, vi znate za moje sukobe
sa Šešeljem godinama i tako dalje. Vučić je bio na toj strani tu. Tako da nisam ja doduše nikad imao sukob sa Vučićem. Uvijek sam ga smatrao, mislim da jednog dana ako Nikolić ili Vučić dođu gore, da će to biti dobra stranka. A ja u ono vreme Šešelj je bio baš malo ekstreman po onim standardima, kako je bio na ekstremi, tada moramo se složiti oko toga. I čak sam i priželjkivao da neko od njih dođe. Čak sam jednom prilikom i rekao, stvarno nisam ni u jednoj stranci, ako Toma Nikolić dođe gore, učlanit ću se tamo. Mislim, tako da imao sam, ipak je to jedna patriotska stranka bila. I to je taj i Vučić i Nikolić, mislim, ne sumnjivo njihov patriotizam, ni najmanje. Tako da, to ministarstvo inostranih poslova je postiglo takve rezultate. I u vreme dok je Ivica Dačić bio tamo, i sada dok je Nikola Selaković tu. Oni su moji heroji, verujte. To ministarstvo funkcioniše, svaka im čast. Imamo i ovog profesora Gajića koji je... Mi smo se sprijateljali više zbog jedne priče iz mog prošlog života. Ja sam napravio jednu predivnu jahtu od 28 tone i krenuo na put oko sveta. I naišao na jedno prelepo ostrvo koje se zove Čagos. I kad sam došao tamo, jedini način kako možete da dođete tamo, to je sa svojom jahtom. I ja kad sam to video kako izgleda, tamo nema nikoga. Nekad je živalo 3000 ljudi, sad nema nikoga tamo, to je napušten grad, napušten onako. I sve ostalo nedirnuto. Preko noći su ih iselili Britanci. I ja sam rekao, ako postoji raj, ja bih volao da bude ovakav. Kao što je ovo. I to pričam, ja sad očekujem da ni jedan Srbin ne zna za Čagos, ne zna ni šta je Čagos, ni gde je Čagos, to je jedna mala tačka od 6 ostrva na sred Indijskog okeana, ne vidi se na većini mapa. I kaže meni Gajić, da, ja sam učestvovao u dekolonizaciji Čagosa. Ja kaže, Bože moj, otkud Srbinu tamo? Kaže, da, mi smo okrenuli i pobedili smo pred Internacionalnim kriminalnim sudom i Britanija je, zaključak je da je Britanija nezakonito kolonizirala ta ostrva. Međutim, Britanci kažu, dobro, jeste, sve je to u redu, mi ćemo vratiti ta ostrva kad nam više ne budu trebalo. Ali bukvalno, skoro tako da je, pokazuje da sila ne poštuje zakon. I tu smo se mi sprijatelji oko toga, kažu, ej, morate voditi tamo ponovo jednog dana. Kada završimo sve poslove, opet nađemo neku jahtu. Idemo na Čagos. Tako da smo sve, i stvarno smo porodični prijatelji, nema vikenda da nismo zajedno, jašemo zajedno, družimo se, rešavamo ove probleme oko Srba koji su po zatvorima širom sveta i pomažu sada. Znate, velika je to sada, ogromna je to razlika kako je Ministarstvo inostranih poslova funkcionisalo pre 20 godina i kako to, kad je Vuk Jeremić bio ministar inostranih poslova, rekao je Srbija se neće mešati, to nema veze sa Srbijom. Međutim, sada ipak ja imam otvoreno vrata tamo i mogu da dođem bez najave, bukvalno mogu da... Imam nekog koji će me saslušati, koji će i učiniti sve što mogu. I učinili su, ima neke stvari koje možemo da pričamo, neke stvari koje ne možemo da pričamo, ali trude se. I mislim da su na dobrom putu i mislim da je pitanje vremena i da će brzo da se reši to, da se jednom zaustavi ovo dalje zarobljavanje Srba. Možda će trajati dok traje rat. Možda ćemo morati da sačekamo treći svjetski rat. Ali taj rat sa Hrvatima još uvek traje. Samo oni ratuju protiv nas, mi ne ratujemo protiv njih. Sad smo podigli ove 4 optužnice. To je Ministarstvo pravde, to je taj drugi resurs za koji sam ja vrlo zainteresovan. Naravno, bija zbog tih informacija gde mogu da proverim nešto, gde mogu da vezano za ove ljude i tako dalje. I to su moji prijatelji, to su moji kućni prijatelji, to su moji, ja s njima sarađujem, to je moje ministarstvo inostranih poslova, to je moje ministarstvo pravde, to je moja bija, to su
Ja se osjećam da su to organizacije u službi države, u službi narode, ja sam deo tog naroda. Tako, ne primam nikakvu platu od njih, se razumemo, ne imam nikakvih obaveza prema njima, ali vidim nekih pomaka, ide to u dobrom smeru. I ta ministarstva i ministri koji su tu, i Maja i Nikola, i Gašić, oni su stvarno u mojim očima ljudi koji zaslužuju to mesto gde su, ali napravili su neke pomake, nisu više, jel ono je, ja imam utisak da su te službe, te institucije pre 20 godina radili protiv Srbije. Pa ako su radili protiv mene, mora da su radili protiv Srbije. Šta sam ja nego Srbin? I ako 80% Srba misli da sam ja heroj, a on misli da sam ja, ne znam, zločinac, on je antisrbin. Ne misli, nema, to je tako. Tako da, to su ta tri ministarstva koje ja baš pratim. To su ta tri resursa, da kažem, naša resora, pardon, državna, koje su meni jako važna, bez čije pomoći bi to sve jako teško, ili sad jako teško. Nisu, još uvek tu može mnogo više da se uradi. I verujte, svi ti ljudi konstantno kad me vide, ja s njima, ja kritikujem sistem, da to ne radi dobro, ali to je konstruktivna kritika, nije to mržnja, nije to da im ja sada tu nešto, da ih omalovažim, daleko toga, nego to je kao kada sam suvozač u nekom automobilu i vidim kamen, pa kaže, brate, kamen, znači, to je to. Tako da, da sam ja zadovoljan ovom ekipom koja vodi ta ministarstva. Druga ministarstva me ne zanimaju, istina da kažem. Meni, ja ne tražim za sebe ništa lično. Kažem, ja nemam ni penzije, nemam nikakvo primanje. Ja nisam, niti mi treba, niti to tražim. I ne želim o tome da diskutujem dok ne vidim poslednjeg Srbina iz ustaškog zatvora, koji je tamo samo zato što je Srbin slobodno. To je moj prioritet. I ništa ne postoji važnije od toga. Ništa, ništa. Ništa me drugo ne zanima. Naravno, volim kad vidim Beograd na vodi i kogod je zaslužen za to svakom u čas. Volim kad se vozim do Čačka pa stignem za sat vremena. Ali da vam kažem, ministarstvo inostranih poslova, 27 povlačenja priznanja Kosova. Pa ljudi, pa Kosovo je bilo izgubljeno. Pa ja sam verovao da je izgubljeno. Dok Ivica Dačić bio tamo, on je vratio to na pregovarački stol. Nije on, verovatno, možda najmanje Vučićevac, nema veze, ali je bio na čelu svega toga. Sad ne mogu ja svakom da idem da se zahvaljujem, ali preko njega, to je zahvalnost svim ljudima koji su radili u tom ministarstvu i obezbedili to. To je ogroman uspeh. Ja ne znam u istoriji čovečanstva gde postoji da vi imate 26 zemalja koji su dali priznanje i onda suprotno želje velikih sila povukli to priznanje. Pa to je uspeh, ljudi, pa za života svakom tom radniku ministarstva inostrana poslova koji je učestvovao u tome treba podići spomenik, ljudi. Ja nisam siguran da smo mi rekli dovoljno hvala, ne čujem nešto da se ljudi oduševljeni sa tim nekako, ma da, ko to su neke države, ma koje to su države koje imaju glas u Ujedinjenim nacijama, čoveč. Aj ti donesi jednu takvu državu, ako je to ništa, najmanju onu. Liechtenstein, ajde, nek Liechtenstein ne prizna, nije važno. Tako da ja volim da se fokusiram na te dobre stvari, volim da se družim sa ljudima koji imaju rezultate i zato su oni moji prijatelji. Nema drugog interesa, nema, nisam ja u njihovoj stranci. Pa, mislim, niti, verujte, ja nisam znao do skora u kojoj je stranci ko. Dok nisam upoznao njihovu funkciju, pa onda video, pa se onda ispričao. Ali stvarno, ja ne znam stvarno za koga moja supruga glasa. Nikad ne pričam o tome. Ne, to je, tako da je moje opredeljenje kada vidim da neko uradi nešto, ja mu zapamtim ime i ako se pojavi na listi, ja ću ga zaokružiti. Tako kad se pojavilo, reći ću vam, kad se pojavilo ime Ivice Dačića, ja sam to zaokružio. Sumete, možda ne morate vi da volite Vučića, ni ja ga nisam volao. Ja ga stvarno nisam, biste morali, ne ga nisam volao, nego bio mi je totalno
No, Šešelj je mali. A šta je, tako sam ga doživljavao. Međutim, taj mali Vučko, ja ga znam kao mali Vučko, bre. Mislim, koliki je, zvali smo mali Vučko. Ali, on je izrastao jednog ozbiljnog vuka. Stvarno izrastao jednog ozbiljnog vuka. Pa ono, sa Šolcom kupio me za života. Mislim, ono sa Šolcom, on je, pa on je ponizio pre onog Šolca, ono je fantastično bilo. Pa meni je toliko srce bilo, kaže, pa šta lepo biti Srbin, aj. Ono je bilo skandalozno. Kad se uporediš Šulca i Vučića, on je toliko bio super, jel? Naravno, ja to pratim jako pažljivo i pratim svaku izgovorenu reč, to me baš zanima. I uvek me je strah kada dolaze ti važni mitinzi, kako će deca da se sklizne negde, ili će kaže nešto što nije, ili će da... Međutim, evo, slušam ovo pred Ujedinjenim nacijama što je bilo. Stvarno, ne mogu da nađem jednu suvišnu rečenicu. Toliko argumentovano, toliko jako, toliko lepo rečeno. Svakom čast. Tako da, ja se ne stidim i niti plašim da podržim nekoga koji ima rezultate, niti da mu kažem u brk, ako nešto ne valja. Ne, mator sam da se plašim, ja se nisam plašio ni ustaša dok su mi bile vezane ruke. Pa šta da se plašim ovih mojih ovdje? Koga? Ne, ne, mislim, to sigurno nije. Da me kupe, s čime da me kupite? Pa ja sam podelio 28 miliona dolara. Ja sam podelio to zašto imam priznanice. S čime ćete vi mene da kupite? Šta ćete da mi date? Šta, da mi namestite neku lepu žensku, je? Pa bilo ih je pred fondacijom tamo u redu čekalo. S čime ćete da me kupite? Šta, da me unapredite u majora? Ha. Mislim, tako da ja stvarno radim iz mojih ubeđenja. To, ja verujem u to, to je tako. Volao bi, ako neko misli da pogrešno razmišljam, razuverite me. Ako hoćete... da promenimo predsednika, ajdemo, dajte mi jedno koji je uradio malo više nego. I imamo tako običaj da damo poverenje, na primjer, nekom Koštunici koji šta je uradio. Dobro, u privatnom životu postoje profesor, tako nešto, ok, svaka čast. I to je nešto, poštojme to. I dajmo tako nekom Čedi Jovanoviću, na primjer. Koji bre Čedi Jovanović? Svi normalni ljudi. Date nekom narkomanu, tamo, nekom izgubljenom, nekom... tamo iz zemunskog klana, tamo, koji ga držali tamo na kokainu, na parama, na ono, vi njemu dajte poverenje. Samo zato što ne volite nekog tamo, to meni nije jasno. Tako da, to je moj stav, ja ne volim da napadam. Ja ni Miloševića nisam javno napadao, ali sam bio spreman da mu budem želat, verujte. Ali on je bio predsednik države, tako da sam to morao da poštujem. I ne samo to, nego i u Hagu. Ja nikad neću napasti svog oca, svoju majku, svoga patrijaha, predsednika i moje institucije. To je moja Srbija, kakva god da je, može biti najgora na svetu, to je moja. I naravno, spreman sam da svakog političara smenim, samo mi pokažete malo bolje kod njega. Daj redi, dajte mi, dođete kod mene, kaže kapetan, ja vidiš, ovaj čovek je bolji od Selakovića. Od Nikole. Nikola je uradio to, ili Ivica je uradio to, ali ovaj je uradio ništa malo više. I ako ja doživim, ja ću promeniti svoje mišljenje i daću mu glas. Nisam se ja dao zakletvu, niti odanost, ni Vučiću, ni Ivice, ni nikome živo, nego samo poslujem rezultate koje imaju prema sebe. To je moj politički stav, ako želite. Ja sam jedan totalno... ja mislim da sam ja... Ja vodim računa o politici, ali ne aktivno i ne... Ne volim da idem po svoje mišljenje, razumete, zato ne pripadam stranci, nema potrebe. Ja mislim sa ove pozicije da sam izgradio jednu instituciju koja uživa bar poverenje, ako ništa drugo, u narodu. To je moja fondacija, ja pokušavam da ostavim nešto iza sebe, da to bude jedna prava nevladina organizacija, ne ove... koje su tu sa ciljem da namesu zlo Srbiji, nego da to bude jedna prava patriotska nevladina organizacija koja od koje država može samo koristiti da ima nikada štete. Da. A recite mi, bili ste sa Šešeljem u sukobu, ali opet je on na neki način za vas heroj zbog toga što je uradio u Hagu. Pa kako ne bi bio? Pa gledajte, nije sve crno-belo. Nije sve crno-belo. Ja sam se protivio
tokom rata, uopšte toj četničkoj ikonografiji, jer sam znao da je to minus na ugled Srbije. Ne možete vi, 50 godina su Bulajić i komunisti slikali jednu sliku četnika, ružnog, prljavog, krezavog, pijanog, s ukrštenim redenicima koji kolje s kamama. I nažalost, tada Šešelj i ovi su prihvatili tu ikonografiju i nastavili da je promovišu. To je meni smetalo. Ja sam teo da dovedem jedan novi imidž u oruženim snagama Srbije. To je čist, uredan, kulturan, koji ljubi damama ruku, izmaće stolicu, koji se ponaša kulturno i fino, gospodin. E, to je razlika. Tu je bio najveći sukob među nama, ništa drugo. On je uvijek bio patriota, nisam ja, samo njegov pogled da to trebamo raditi tako što ćemo da ih plašimo četnicima iz Bulajićevih filmova, a ja sam išao da ih pobedimo na drugi način, da ih porazimo. To je bila i par ljudi sa kojima smo mi imali, u koga smo se posviđali, bio je Babić. Ja sam, ne zato što sam ja pametniji od Šešelja, nisam, ne verujem, nego zato što sam imao direktan kontakt sa njime. Ja sam upoznao Babića na delu i nije mi trebalo dugo vremena da vidim da je to isto tako dripac kao i Vuk Jeremić, koji je jedan samoživ, koji je mislio da se ceo svet vrti oko njega. I na kraju se ispostavilo da je izdajnik u Hagu, znamo šta je bilo. Tako da Šešelj je promenio svoje mišljenje o Babiću, ja nisam. To je ostalo. Tu su bili naši sukobi. Međutim, ono što je Šešelj uradio u Hagu, pa zaslužio spomenik za života. On je rasklinkao taj Hag. On je tako zaprljao taj Hag da se nikad više ne može oprasti. I on će ostati zapamćen u istoriji kao jedna farsa. I za to mu treba, ja mu se za to divim. To je uradio sam. To je uradio sam, ljudi. I to je velika stvar. I ako to ne znamo da cenimo i da poštujemo, pa nemojte, ljudi, šta imamo da cenimo? Šta možemo da poštujemo? Tako da samo treba staviti, i ništa nije crno-belo, ima tu dobri stvari, ima tu loših stvari, i siguran sam i u meni. Ja se trudim i mislim da ono što radim i ono što planiram da radim, da je to dobro. Nekad pogrešim, nekad napravim pogrešnu procenu, ali se trudim da to bude tako. Tako da mislim da će na kraju ipak svima nama istorije da sudi. Da. Hoćemo sad malo o vojnom roku. Da li ste za vraćanje, uvođenje ponovnog vojnog roka i zbog čega? Da, gledajte, jesam. Zapanjit ću vas možda ovom izjavom, ali nama je potrebna masa. Mi moramo da imamo masu. Mi imamo 3000, preko više od 3000 kilometara potencijalnog fronta. Naša granica. To je 3 puta veća nego što je rat u Ukrajini sad. Nego što je linija fronta u Ukrajini. Znači, mi moramo da imamo masu. Treba nam to ljudstvo. Ali nisam zato da udarna pesnica bude prisilno mobilisanije vojnik. Jasno mi je da je odluka o povlačenju služenja vojnog roka donosena i da je samo pitanje vremena pre nego što se implementira. Poučen iskustvom iz 90-ih, kao i šestogodišnjeg iskustva u australijskim oružanim snagama, uključujući 3 godine kao oficir za regrutaciju. Ja sam 3 godine radio kao oficir za regrutaciju, prodavao vojsku narodu. Smatram da bi se oslanjene na ovaj vid odbrane zemlje bio skup, neefikasan i najkraće rečeno bio bi manje upotrebljiv nego što je bio slučaj u vremenu JNA. Drugim rečima, nerealno je očekivati da će vojnik na služenju skraćenog vojnog roka od 60 dana ili 90 dana, koliko planiraju, i kao vojnik i kao budući rezervista biti upotrebljiviji od tadašnje koji je služio 12 meseci. Znači, onaj što je služio 12 meseci nije bio dobar, jer JNA nije
nije završila svoj zadatak, ona je imala obavezu da štiti zemlju od unutrašnjeg i spoljašnjeg neprijatelja. Pala je na oba ispita. I to je to. Sad, zašto? Nema veze. Ali to je bio zadatak. Ona taj zadatak nije izvršila. Siguran sam da se moramo složiti da sistem INA nije bio sposoban ni sebe da odbrani. A kamoli državu. Mislim da po mom razumevanju u sklopu Vojske Srbije ostaće i profesionalni deo armije. To je dobro. To bi trebalo značiti da mladi ljudi koji se opredale za karijeru profesionalnog vojnika bivaju oslobođeni služenje vojnog roka i obaveza rezervista. Ali nakon određenog vremena, to sa vreme mora odrediti, napusti ili bude otpušten iz vojne službe. Smatram da profesionalni vojnik nakon jedne godine staža bi morao zarađivati u osnovi visinu nacionalne prosečne plate. Preskupo je i nelogično obučiti vojnika, pa ga izgubiti istreniranog zbog te male razlike u plati. Znači, vi potrošite milione da ga obučite i date mu neku bednu platu, a on u privatnom sektoru za 50 eura više. Subite, za 50 eura izgubite vojnika. To je to. Takva dobra osnova u plati se lako kompenzuje sa manjim povišicama tokom unapređivanja. Mi imamo totalno jedan nakaradni sistem gde dobijaš bednu platu i onda kako se unapređuješ, tako ti raste ta plata, tako da imaš generale koji imaju 6 puta platu već od poručnika i tako dalje. Unapređenja ne bi trebalo davati po automatizmu i po godinama staža, već isključivo po potrebama za popunjavanje slobodnih ili otvaranje novih radnih mesta. Drugim rečima, ne bi trebalo biti neobično da oficir sa 30 godina radnog staža ode u penziju sa činom poručnika. Ako sve vreme bio na dužnosti za koju viši čin nije bio potreban. Odnosno da vojnik profesionalni ode u penziju sa zvanje vojnika. Naravno, za svako unapređenje mora se završiti i predviđena škola, odnosno kurs. Profesionalni deo vojske Srbije će svakako ublažiti nedostatke prisilno mobilisane vojske. Tu je matematika jednostavna. Srbije treba imati onoliko profesionalnu vojsku koliku može finansirati. A da pritom zadrži minimum standard profesionalnog vojnika na prosečnom nacionalnom dohodu. Znači, taj vojnik mora imati bar prosečnu platu, ne sme biti ispod toga. On mora biti bar na proseku, to mora biti prosečna plata. A koliko su sad plate, ili da? Ma ne znam sad, mislim da ni blizu još nisu što je prosečna plata. Ali je ispod toga. Sada imamo obećanje predsednika da će od nove godine plate biti uvećane za 25%, za četvrtinu, to je ozbiljna priča. Mislim da je ovo ušlo nekome u šil, da je neko to shvatio. Ne kažem da sam ja zaslužen za to, ali ja vrištim o tome jako dugo. Svakako, mora imati dovoljan broj profesionalnih vojnika da održava kompletne borbene, školske, skladišne i administrativne sisteme. Naprimjer, u Australiji obezbeđenje vojnih objekata ne rade vojnici. Oni su pre skupi da bi stojao sa puškom ispred tamo. To rade civilne službe, koje su mnogo jeftinije i efikasnije što se tiče držanja straže, čuvanja objekata. Oni to znaju da rade. Znači, i to je, ja, vojnik je suviše skup da on stoji sa praznom puškom tamo ispred. Znači, mislim, niti je školovan za to, da vam kažem nešto. Tako da su to neke izmene koje bi ja volao da vidim ovde, koje su viđene na zapadu, koje funkcionišu na zapadu. To je ono što ja znam. Ja ne znam kako je u ruskoj vojsci. Znam, ako pročitam nešto, ali ovo sam živeo, znam kako to izgleda. Primer i praksa rezerve, kao što je bila u vreme bivše JNA, ne samo da je neefikasna, već je neupotrebljiva. I po svoje opasna. Kada bi vi pogledali koliko je nepotrebnih žrtava,
zbog lošeg rukovanja naoružanjem, eksplozivom i tako. To je strašno. Vojnik koji je pozvan na vežbu ili je mobilisan više godina nakon osluženja vojnog roka, nema ni više ni elementarnog vojničkog znanja. To znači da je njegova obuka za vreme služenja vojnog roka promaše. Pre nego se krene sa obaveznim služenjem vojnog roka, mora se projektovati sistem koji bi periodično obnavljao to stečeno znanje. To je jako bitno da se... Jel to je kao fudbal? Ja mogu da te naučim da igraš fudbal za jedan dan. Ali, da bi bio dobar u tome, ti moraš konstantno da to vežbaš. I ako napraviš pauzu od 20 godina i ne vidiš loptu, najverovatnije nećeš biti toliko koristan. Poluprofesionalna rezerva, to je ključ rešenja. To se trudim, ili aktivna rezerva. Ja sam pročitao neki dokument koji je sastavljen povodom aktivne rezerve, ali mislim da su to toliko iskomplikovali, da ne vidim da će to biti ostvarljivo jako brzo. To treba pojednostaviti. Ja bih sada dao predlog za dodatni vid služenja vojnog roka, kao alternativu. I to bi sigurno ublažio veliki deo ovde potencijalnih nedostataka. Hajde vidimo ko i kako bi mogao da bude, da služi tu poluprofesionalnu rezervu ili aktivnu rezervu. Svaki muškarac, žena ili devojka između 17 i 40 godina, svaki, koji zadovolje normalno propisane zdravstvene standarde Vojske Srbije, kao i bezbednosnu proveru, sličnu kao proveru za dozvolu za posjedovanje oružja. Znači, ne možeš imati kriminalni dosije, ne možeš biti naš delikvent, ne možeš biti narkoman, ne možeš biti bolestan, mora da se postavite neki standard. Nakon što su pomenuti standardi zadovoljeni, regrut potpisuje ugovor o pristupu u aktivnoj rezervi na period od 3 do 5 godina. Ili 3 ili 5 godina, ima dve opcije. Gde se potpisnicima na 5 godina daje prioritet na kursevima i kod unapređenja. Regrut zadužuje komplet zimsku, letnju, radnu, paradnu uniformu, kao i ličnu opremu, bez naoružanja, znači ranac, šutorica, sve ono što mu šatorsko krilo, sve ono osim naoružanja, sve ono što on lično nosi. I ta uniforma ne sme da se razlikuje od profesionalnog vojnika Vojske Srbije. Javlja se na raport u kasarnu jedinica rezervnog sastava koja se sastaje jedno veče svake druge nedelje. Jedno veče svake druge nedelje. Ne utiče ti na posao, ne utiče ti na školu, ne utiče ti na porodicu. Nakon postrojavanja zadužuje predviđenu otpremu za obuku i lično naoružanje od kojeg se ne odvaja tokom boravka u jedinici. Do 22 sata, tačno 4 sata, učestvuje u pripremljenoj, intenzivnoj obuci u uslovima kasarne. U 22 časa postrojava se, razdužuje naoružanje i opremu koju je tog dana zadužio. Od 22 do 23 sata otvoren je improvizirani klub, gde se toče jeftine napici, obezbeđeni bez državnih poreza, znači na pivo, alkohol, piće i tako, bez poreza. Pripadnici pozivaju svoje prijatelje i posetioce na jednosatno druženje. Tu se stvaraju prijateljstva, učvrsuje se pripadnost jedinici i posetiocima se promoviše u opuštenoj atmosferi sistem aktivne rezerve. U 23 tačno klub se zatvara i pripadnici se vraćaju svojim kućama. Za ovaj dan pripadnik aktivne rezerve se upisuje naknada od polovine dnevnice, čiji se zbir isplaćuje jednom godišnje. Svaki pripadnik može u jednoj godini nagomilati između 25 minimum i 50 maksimum dnevnica. Jel ako imaš više dnevnica od 50, ide u profesionalnu vojsku, onda ne treba ti nešto... Najčešće bliže 25.
Sada, ti 25 dnevnica kada dobijate na jednu gomilu, to je ozbiljan, mislim, po našim nekim standardima, mi smo iračali 50 dnevnica, to je bilo oko 1500 evra. To se to dobije na jednoj gomili, to je jedan lepa svota novca da nešto može da se uradi, a i da vojnik osjeća da neko vreduje taj njegov rad, to njegovo znanje koje se tako. Pošto se jedinica sastaje svake druge nedelje, svaki pripadnik aktivne rezerve je dužan da prisustvuje bar polovini sastanka. Zato kažemo 25 do 50 dnevnica. Znači, možeš svake druge nedelje da prisustvuješ, a moraš svake četvrte. Tako da, ako ne možeš da nađeš 4 sata u mesec dana da dođeš, tome onda nisi za to. To je otprilike 25 večernih vežbe godišnje po njegovom izboru i svaka ta vežba je pola dnevnice. Na ovaj način država ima u punoj pripravnosti dobro obučenog i visoko motivisanog vojnika koji je i emotivno vezan za svoju jedinicu. Tako da su šanse male ako jedinica bude mobilisana da će ostaviti svoje drugove na cedilu koje dobro poznaje, sa kojima se druži redovno, pa čak i poznaje članove porodici pripadnika. Moral ovih pripadnika je izuzetno visok. Kvalitet obuke je vrhunski, jer svaki minut od pomenutih 4 sata je dobro isplaniran. I upotrebljen je svaki put na takav način. Nema onih dugih sati čekanja, hvatanja krivina, ni brojanja dana kao na služenju vojnog roka. Država ne brine ni za njihov smeštaj, ni za ishranu. Pripadnici sami peru i održavaju svoju zaduženu opremu svojom strujom, svojim deterđentom. Nije ih potrebno ni obezbeđivati, ni transportovati, ni lečiti. Tako da su financijske uštede ogromne. A pripadnik aktivne rezerve živi paralelno dva života. Ona je u uniformi i ona je u civilstvu. Na ovaj način, za razliku od regruta na služenju vojnog roka, starog 18 do 20 godina, armija najčešće dobija ozbiljnog, odraslog čoveka iz svih slojeva društva, što drastično podiže kvalitet i upotrebljivost jedinice za jako malo para u odnosu na jedinicu o kojoj mora brinuti 24 sata na dan, 7 dana u nedelji, koliko dugo. Svaki 3 meseca, znači 4 puta godišnje, jedinica odlazi na dvodnevnu praktičnu vežbu. Znači sve ono što smo učili, sad to stavljamo u praksu. Sastaje se u petak u 18 časova, odaveni u terensku radnu uniformu i nakon zaduživanja na oružanje i opreme, ukrcavaju se u helikoptere, kamione, kako već, i odlaze na teren, na primjer, na kampovanje i manevarske vežbe, na strelište, Galibarsku peščaru, o tako nešto. Povratak u kasarnu je obično u 12 časova u nedelju, gde se čisti opreme i naoružanje koje se zatim razdužuje. Jedinica se postrojava i raspušta. Ne praktikuje se klupsko druženje od sat vremena kao ovim drugim danima, jer su većina njih umorni i prljavi od tih dva dana, a tih dva dana se maksimum od njih uzme. To je 48 sati radiš, brate. I za to dobiješ dve dnevnice. Svaki pripadnik je dužan da odradi bar dva vikenda u godini. Pa to je dva vikenda, znači ne utiče na posao, ne utiče na školu, ne utiče na, znači u svom slobodnom vremenu, kao hobi, mjesto na pecanje, idemo sa jedinicom na kampovanje. Znači, mora da odradi bar dva vikenda u godini po njegovom izboru. Znači, imaš šanse da to... da izabereš kad ti odgovara. Zatim, dva puta godišnja jedinica praktikuje 14-dnevnu vežbu. 14 dana. Sada svako od nas ima neki godišnji odmor gde može da uzme 15 dana. Jednu zimsku i jednu letnju. Gde jedinica sadejstvuje sa profesionalnim jedinicama Vojske Srbije ili jedinicama na služenju vojnog roka. Primer, čuvanje dela državne granice u sadejstvu i pod nazorom profesionalne jedinice ili jedinice na služenju vojnog roka. Pripadniku se upisuje 14 dnevnica. Regrut je obavezan da u prvoj godini svoga ugovora
prođe 14-dnevnu osnovnu vojnu obuku koja se održava u centralnom nastavnom centru za sve rodove aktivne rezerve. Pripadnici aktivne rezerve koji odsluže ugovor od najmanje 3 godine su oslobođeni služenja redovnog vojnog roka, znači ne mora da ga služi, ali ako napuste aktivnu rezervu, nakon istega ugovora i dalje ostaju vojni obaveznici u istom režimu kao i profesionalne vojnici, oficiri, nakon skidanja uniforme do svoje 60. godine. To je, okay. Na ovaj način, uštede su ogromne ako se uzme u obzir da potencijalno isti prostor, istu opremu, osim lične, mogu koristiti potencijalno 10 raznih jedinica. Naoružanje, transport, kasar. Jedna jedinica to koristi svakog drugog ponedeljka, druga svakog drugog utorka, treća svakog, ista kasarna, isto naoružanje, isto sve, mislim, to su ogromne uštede. Armija dobija visoko motivisanu, disciplinovanu, konstantno usavršavanu vojsku, koja se može lako i brzo mobilisati sa gotovo 100%-nim odazivom. Za svega 25 do 50 dnevnica na godišnjem nivou. Bliže 25 dnevnica godišnje. Dodatkom ovog trećeg vida oružanih snaga, pored profesionalne vojske i vojske na redovnom služenju, daje se mogućnost i visoko obrazovanim građanima, vrlo uspešnim u svojim profesijama, da daju maksimalni doprinos u odbrani otadžbine, a da pritom nastave sa svojim karijerama u civilstvu. Morao bi se doneti zakon koji zabranjuje diskriminisanje na radnom mestu za pripadnike aktivne rezerve i da je poslodavac dužan da odobri neplaćeno odsustvo pripadniku aktivne rezerve sa posla ili u vidu godišnjeg odmora za potrebne dvonedeljne vežbe jedinice. U Australiji zaposleni pripadnici aktivne rezerve u državnim institucijama za vreme dvonedeljne vežbe dobivaju plaćeno odsustvo sa posla, kao plus 14 dnevnica od vojske. To je lepa motivacija. Da. Dupla par. Tako je. Privatni poslodavci su motivisani da daju svojim zaposlenim plaćeno odsustvo kroz male poreske olakšice ili periodično odavanje plaketnih priznanja, napravi se koktel pa se pozovu poslodavci čiji su tamo pa im se doda priznanje, hvala vam puno što vi služite odbrani otadžbine, i to su lepo radi. Pripadnici policije i drugih naoružanih državnih službi su izuzetno cenjeni i poštovani pripadnici aktivne rezerve. Naprimer, pripadnik aktivne rezerve koji je policajac u civilstvu, a vojni policajac kao pripadnik aktivne rezerve, se pokazao kao izuzetno kompetentan vojni policajac, ali koristi svoje znanje stečeno u civilnoj službi. Pripadnik aktivne rezerve je dužan da odradi bar jednu od dve dvonedeljne vežbe godišnje, ili zimsku ili letnju. Udarna pesnica odbrane države nikako ne može biti prisilno mobilisani vojnik niskog morala. Tu je pukla jana. I vojnik koji broji dane do skidanja uniforme, za razliku od profesionalnog vojnika, ali i pripadnika aktivne rezerve koji se opredelio za ovaj način života. U slučaju mobilizacije, aktivna rezerva bi sigurno bila daleko pouzdaniji oslonac i zajedno sa profesionalnim jedinicama srpske vojske bi sačinjavali daleko spremniju i efikasniju prvu liniju odbrane. Dok bi se prisilno mobilisana vojska i rezerva mogla koristiti za manje zahtevne zadatke i pozadinske poslove. Mislim da nije teško izračunati koštanje vojnika na služenju vojnog roka naspram troškova oko pripadnika aktivnog rezervista. Ali efikasnost, ušteda u municiji i ljudskim životima je neizmerna u korist aktivnog rezervista. Ako uspemo da zainteresujemo vladu za ovaj vid kao dodatni sistem odbrane, ja bih bio spreman da volontiram u jednom eksperimentu koji bi mogao da traje, na primjer, godinu dana sa jednom pešadijskom četom, da vidimo kako bi to funkcionisalo. I ubeđen sam
Relativno lako bi se moglo organizovati jednogodišnji eksperiment na nivou, recimo, jedne pešadijske čete i spreman sam da se volonterski angažujemo kao savjetodavno ili telo ili nadzorni organ za tih godinu dana. Mislim da ništa loše ne bi moglo da se izrodi iz takvog pokušaja. Ako bi eksperiment bio uspešan, Srbija bi dobila daleko efikasniju armiju. Dok bi građani imali tri izbora služenja otadžbini, profesionalna vojska, aktivna rezerva ili redovno služenje vojnog roka. To je otprilike najkraće što može da se iznese. Ovo je jedna ozbiljna tema. Ja bih volao da vidim da to zaživi ovde. Mislim da je to jedno rešenje, jer ne košta puno. I nema kontraargumenta protiv ovoga. Da, sve je na svom mestu. Jeste to predložili tamo negde gde je predložili? Ja sam poslao svim relativnim, nijedan odgovor još nisam dobio ni od koga. Tako da, ili oni to ne razumeju, ili ne bi me čudilo da ne razumeju, oni to nikad nisu videli. Znate, ja to govorim, ali sam živeo to. Ali ovde ja nemam, da smo i mi imali to pa da može da se uporedi. Tako da niko to ne napada. Ali niko, pošto to nije njihova ideja, onda... Kaže, napravljen je jedan elaborat za aktivnu rezervu koja je malo iskomplikovana i ne liči na ovo baš. Ne liči na ovo. Tako da to treba ponuditi ta tri vida. Prvo da odvojimo one koji hoće i one koji moraju. Ja, prijatelji, čak i ako si veliki entuzijasta vojske, ako te ja stavim sa stotinak onih koji mrze i broje dane, i tebi će da padne moral. Znači, uništit ćemo i te ljude. Ne samo to, nego prisilno mobilisanih ljudi, pogotovo od dezertera, koje moraš da hapsiš, da procesuiraš, da kažnjavaš, pravimo od njih neprijatelje Srba. I države. Tako da, prošla su vremena kada ne slušaš oficira, on ti puca u glavu. Nema toga više. Razumem. Deve, oficir može dođe da ti šamara. Nema toga više. Znači, mi sada moramo da ubedimo vojnika. A možda ga ubediš tako što mu podigneš standard, što mu podigneš moral i što on počne da veruje da je on nešto specijalno. To što je knjiža verova. To je to. I da oseti nagradu za to, neku zahvalnost, kroz standard, kroz opremu, kroz poštovanje na ulica. Vi znate u Americi kada uđe u klub veteran, svi ustanu. To se na mikrofon objeve, ušao nam je evo na tim i tim stolom, tu dolazi piće, ne može šansa onda plati nešto tamo. Razumete, to je to jedno poštovanje koje je izgrađeno. Kod nas je izgrađeno to da je negativno biti. Razumete, to mora da se promeni, to će trebati, ali svi moramo da radimo za tome. Malo je emisije kao što je vaša, produkcija kao što je vaša, koji odvoji vremena za ovakve stvari. Kažu na RTS-u, ja tamo još nisam ni bio. Oni uopšte ne smatraju da postoji interesovanje javnosti za ovo. Razumete, tako da to su te navike koje su stečene. Znači, RTS ne zanima ništa šta sam ja prošao, ni šta ja to radim, niti ovi Srbi po ustaškim zatvorima, to njih uopšte ne dodiruje. Oni su u nekom drugom filmu. I to će proći vreme, kada će to svima biti negde na dnevnom redu, a nadam se i u prioritetu. Ako zapostavimo odbranu, sve što smo gradili, neko će nas rušiti. To je moj neki stav, meni je već 70 godine, ja nemam ambicije ni u politici, niti da budem neki ministar, niti da, stvarno nemam, ne želim to, nemam vremena za to, imam još koju godinu, verovatno, nekog zdravog života, zdrav sam, hvala Bogu, ne osjećam svoje godine i mogu još malo da pomognem, ako bi u ostatku mog života uspeo da vidim da nema više Srba po zatvorima zato što su Srbi i da vidim profesionalizaciju oružanih snaga na ovakav način i poluprofesionalnu rezervu, ja mislim da bi moj život bio jako uspešan i ja bi bio zadovoljan sa mojim životom. Ne treba mi ništa, ne treba mi
ni novac, ni unapređenja, ni status, ni ništa od toga mi ne treba. Samo da vidim da se to provalo i da ovo sve što sam radio nije baš bilo uzalud. Nije bilo za džaba. Neko nešto iz toga izvuka. To mi je želja i to mi je ambicija. I onda bi mogli s mirom da odete na Čagoz i da uživate tamo. Da, to bi bilo otprilike da ja i moj kum i još par prijatelja nabavimo neku jahtu i onda da se spustimo na Čagoz samo i da uživamo malo u raju, dok ne odemo onaj kod mene. U drugi raj. Da. Kapetane, hvala vam puno na gostovanju. Uvek ste zanimljivi i uvek od vas može nešto da se nauči. Hvala i vama. Poštovani gledalci, bio ovo intervju u produkciji Balkan Info. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.